slušaj. Dobro večer, Ćirilica. Gost je premijer Aleksandar Vučić. U poslednjem trenutku sam uspeo da te uhvatim. Sutra si već u Berlinu na poziv Angele Merkel. To je iznenađujuća poseta. Očekivalo se da će to biti za koji dan. Pa sad smo to pred emisiju saznali. U stvari, kancelarka Merkel je trebalo sutra da bude sa Trumpom, ali zbog snežne mećave, snežne oluje je to pomereno za 17. Ja sam mislio odložit će mi što, mislim. Ja sam predsednik vlade zemlje koja po svom značaju u svetskim okvirima ne može da se meri sa Nemačkom, iako sam najsrećniji i najponosniji što iz takve zemlje dolazim. I bio sam siguran da će da odlože za neko vreme posle izbora, ali je kancelarka i njen savjetnik Kristof Hojzgen su brzo reagovali, rekli mi vas čekamo sutra posle podne, imat ćemo i izjave zajedničke i sastanak i mislim i večeru, tako da... To je vaš ogromna... 10. susret. Jeste, 10. susret, to je ogromna čast za Srbiju. To nije pitanje samo naših ličnih odnosa, iako ja smatram Angelu Merkel najvećim evropskim liderom u ovom trenutku i od toga nisam odustao kada je bila na meti najžešćih kritika i najvećih mogućih kritika. Ona je de facto lider Evropske unije, iako znam da i ona to ne voli da čuje, iako znam da ne voli da čuje niko u Nemačkoj. Oni bi volali da to bude Brisel, ali suštinski je to svakako Berlin. Mi smo bili iznenađeni kad je nekoliko puta, kad je došlo do sukoba u regionu među Srbije i Hrvatske, Nemačka stala na stranu Srbije. Mi nismo mogli da verujemo da se to dešava. I kad je bilo oko izbeglice, i kad je bilo oko nekih teških reči koje su upotrebljene u vreme izbora u Hrvatskoj. Angela Merkel na našoj strani, Nemačka na našoj strani, to se nije desilo od 19. veka, od Obrenovića možda. I to tada je pitanje kako je to izgledalo, dakle. Čitao sam tajnu konvenciju. Još od Bizmarkovih ideja o grdelici i tako dalje. Dakle, ne mogu ja da kažem da ona je na našoj strani. Oni su priznali nezavisnost Kosova, to je njihova politika. Međutim, ono što se promenilo, zato neretko govorim da bismo mi Srbi trebalo da naučimo da pobeđujemo, ne da gubimo, to je da Angela Merkel poštuje datu reč, veoma je pravična žena i ako neko nešto uradi, ako se neko trudi, ona to ume da vidi i ume da nagrađuje te zemlje. I ja mislim da je ona zaslužna što smo joj otvorili ova poslednja dva ili tri poglavlja, uprko svim otporima i neskrivenom animozitetu koji dolazi iz Republike Hrvatske. Dakle, istovremeno podsjetit ću vas na ono vreme kada su nam uveli sankcije, niko ne zna zbog čega, iz Zagreba, da ona nije intervenisala ko zna kako bi se to sve završilo. I moram da priznam da je uvek bila korektna kada smo govorili o svim važnim regionalnim temama prema našoj zemlji. I u Nemačkoj kada kancelarka Merkel govori drugačije o Srbiji, svi u Evropi govore drugačije o Srbiji. I to je od velikog značaja za nas. To je velika čast za našu zemlju. To sutra je velika čast za nas i to pokazuje da Srbija, ne za mene kao predsednika vlade samo, za mene svakako. Za mene je svaki razgovor sa njom nešto što mogu novo da naučim, nešto što mogu novo da vidim i nešto što mogu da osetim iz njenih reči šta je to što nam sledi u Evropi i svetu. I međutim, strašno važno za Srbiju da najmoćnija i najveća evropska zemlja po broju stanovnika, dakle, Evropske unije zemlja bude na takav način domaćin Srbiji ponovo i ja sam je na tome veoma zahvalan. Razgovarat ćemo o svim važnim regionalnim temama, o našem ekonomskom napretku, o tome koliko još želimo nemačkih investitora, jer ona kada je rekla onu čuvenu rečenicu na jednom od naših prethodnih sastanaka da je Srbija dobro mesto za ulaganje i u njihovoj privrednoj komori da njihovi investitori treba da idu u Srbiju. Mi od tada smo uvećali za 10.000 broj zaposlenih Srba u nemačkim kompanijama ovde u Srbiji. I njihovi investitori samo dolaze na to. I ona je poštovana i ostaće poštovana šta god da se dogodi na izborima u Nemačkoj. Možda smo ugnjavili ljude, ali zaista znam i osjećam koliko je to važno za našu zemlju. Kako izgleda razgovor sa Angelom Merkel? Mi smo videli kad vas dvoje šetate po
ispred one zgrade. To je terasa u Kanclerramtu, dakle, tu preko puta je bundes, zgrada Bundestaga, ona se vidi u daljini, tu je reka Spree i oni su na divnom jednom mestu, ali to je kratko, a ja se trudim da što više slušam i da što više naučim. Ovdje nam pojava se jedna ideja koja nas je zatekla. Da mora se pomoći jednoj zemlji na Zapadnom Balkanu da ubrzanim tempom uđe u Europsku uniju da bi se dala nada ostalim zemljama. To je rekao moj prijatelj Robert Fico. Naš prijatelj, srpski prijatelj, slovački premijer Robert Fico, od kojeg sam, podsjetit ću ovu decu i mlade ljude ovde, naučio još jednu stvar i koju smo sproveli u delo sa izvanrednim rezultatima o kojima mislim kao predsjednik vlade da govorim nešto kasnije, a to je bilo pitanje vaučera. Ja sam od njega prvi put čuo kako on to spravio u Slovačkoj, jer on je rekao, mi smo landlocked country, mi smo zemlja bez mora kao i vi. I svi mi turisti leti odu van Slovački i ogroman novac troše po Italiji, Hrvatskoj, Španiji, gde god stignu. I onda kaže, sam doneo posebna olakšanja, posebne vouchere za one i da im platim, za one koji hoće da ostanu jedan deo, koji hoće da ostanu u Slovačkoj, da idu u Trnavu, u Žilinu, u naše planine, u Tatre, svuda na koje hoćete načine. Onda sam ja to preuzeo kao ideju i kao što vidite to odlično radi u Srbiji. I naš turizam raste. 2016. smo imali prvi put 2.753.000 turista. Očekujem da ove godine dostignemo već, nadam se, 3 miliona, a u naredne 2 i 3 godine da dođemo i do 4, 4,5 i 5 miliona. I to nije nemoguće. To je nešto što uz ubrzani razvoj naše putne infrastrukture, našeg aerodroma, naše železničke infrastrukture, te komunikacije u mnogome olakšavaju dolazak, bezvizni režim sa Kinom, otvaranje linije Peking-Beograd i verujem da će to predsednik Republike gospodin Nikolić dobiti taj slot Peking-Beograd 31. marta kada ide u Peking. To je veoma važno za nas. Ja sam već pregovarao sa vlasnicima privatnih kineskih kompanija koji bi uložili svoj novac, otvorili tu liniju. Oni su i tour operatori, dovodit će desetine hiljada kineskih turista. Počinjemo da pravimo znakove ovde i na engleskom, i na ruskom, i na kineskom. Dakle, Beograd je kosmopolitski grad. Ne samo Beograd, to ćemo da radimo i u Nišu i u Novom Sadu, to ćemo da radimo i u Kragujevcu, to ćemo da radimo na mnogo mesta širom Srbije jer hoćemo da te ljude privučemo. To ćemo da radimo i na našim autoputevima. Hoćemo da se ti ljudi osjećaju kao da su dobrodošli, jer jesu dobrodošli, jer jesmo izvanredni domaćini. Kod Srba je gostoljublje nešto čime zaista možemo se pohvalimo i da tu ostvarimo dobre rezultate. A da li je slovački premijer to rekao po nekom nalogu, da li postoji neka igra iza toga, da li mi možemo stvarno očekivati da Srbija po nekoj ubrzanoj proceduri. Mi imamo situacije da je zbog raznih političkih situacija su Bugarska i Rumunija preko reda ušli, iako nisu ispunjavali neke kriterijume, da i Srbija radi ohrabrivanja Zapadnog Balkana brže uči. Ja mislim da to ne treba da bude naša obsesija. I da ne treba da čekamo bilo šta preko reda. Ne znam, sumnjam, Robert Fico je čovjek od integriteta, sumnjam da bilo ko drugi njemu može da govori šta da kaže. A očigledno da se pojavila ta ideja? Ima takvih ideja, naravno da ima takvih ideja i ajde sad da budemo sasvim otvoreni. Svi oni kao sljedeću zemlju u Evropskoj uniji vide Srbiju ili Srbiju i Crnu Goru, dakle, prosto svi ostali su značajno iza. Ali ja vidite, imam nešto drugačiji pristup. Obično političari koji bi dolazili kod vas pre nekoliko godina bi od toga pravili veliku buku i dreku i pričali, evo, gotovo je, na vratima smo Evropske unije. Ja mislim nešto drugačije. Ja mislim da mi prvo treba da sredimo stvari, da imamo čiste stvari u regionu. Jer mi živimo u regionu kojim treba da se ponosimo, a kojeg ne treba da se stidimo. Što obično radimo i iz čega nedvosmisleno pokušavamo da pobegnemo. Kao što su svi drugi bežali. I nama su otvorili prostor za ekonomski napredak i rast. Dakle, svi ti koji su bežali. Zato po prvi put imamo suficit sa Hrvatskom. Zato po prvi put možemo da razmišljamo gde ćemo da izvozimo više robe, u koje oblasti da ulažemo što je moguće više. Ja mislim da mi treba da osvajamo albansko tržište, mislim da treba da osvajamo još snažnije bosansko-hercegovačko tržište i Republike Srpske i MH Federacije. Dakle, crnogorsko, makedonsko, mislim da treba u Prištinu da ulazimo ekonomski najsnažnije. Dakle,
da treba da još jače ulazimo u Rumuniju, Bugarsku. Mađari su značajno ušli ovde kod nas, imaju dobar suficit u odnosu sa nama, ali treba i mi polako da vidimo šta je to što od robe možemo da izvozimo u Mađarsku. Tako da to su za nas dobre prilike. Kada to uredimo, kada sebe promenimo, bit ćemo pred vratima Evropske unije, nije kasno. I ono što je suština i što je moja suštinska poruka bila i danas, kada sam bio veoma ponosan na ovom otvaranju Etihadovog pozivnog centra gde će mladi ljudi da rade 200 njih za samo 3 meseca, 685 za 2,5 godine, koji će da govore više stranih jezika, da rade za ceo svet. Taj posao za 6 ili 7 aviokupa. Ne, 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 za ceo svet, ma ne samo za Etihad. I za Air Berlin. Tako je, za sve te shared kompanije, dakle, koje su sa njima i za Seychelles Airways i za Jet Airways indijski i za australijska kompanija, ne znam više ni kako se zove, nije ni važno. Dakle, mi postajemo sve važnija destinacija. Mi ćemo sad u martu izmeriti, prosečna plata u Srbiji će biti, pazite, posle mera fiskalne konsolidacije, bit će za celih 10% prosečna plata veća nego što je bila na kraju 2012. godine. Dakle, bit će negde oko 395-400 evra. Sa povećanjem ove godine za javni sektor, sa povećanjem minimalca, koju takođe planiramo da sad je sad 130 dinara, povećali smo sa 121 na 130, to je 7,5% za tih 350 hiljada ljudi što u privatnom, što u javnom sektoru. Kada uvećamo za ceo javni sektor, dakle, učitelji, nastavnici, lekari, medicinske sestre, socijalni sektor, vojska, policija, plus javna administracija po prvi put za oko 7, 8, da ne kažem i 10%. Dakle, kada to uvećamo, onda će te plate da odu dramatično gore i to privatni sektor mora da prati. Kada to sve imate, kada imate rast od 3-3,5%, onda vam je zemlja u dobroj poziciji, u dobroj situaciji. Onda možete da radite mnogo toga, da ulažete i za neki dan ću, verovatno za neki dan ili nedelju, dve, tri, ne znam ni sam kad je, otvorit ću i bit ću najsrećniji na svetu najmoderniji klinički centar u Nišu. To vam sve donosi rast. To vam sve donosi ono što smo prošli kroz teške reforme da bismo to mogli napravimo. Jer taj klinički centar je remek delo, to je najlepša zgrada kao nekada kad smo pravili VMA, kad je bila iznad svih ostalih zgrada u regionu. Kad je početo? Pa to je pričano 10-15 godina, početo je de facto da se gradi pre 2 godine. I sad ćemo da ga završimo. A mnogi projekti tako pre 10-20 godina počeli, niko nije... Ali ja volim da završavam brzo, Milomire. To je ono što vi znate. Volim da radimo brzo i da završavamo brzo. Zato što ne prihvatam kao izgovor, jao, ovi su nas zaustavili ovde, ovi su tražili poništavanje ovoga, oni su tražili... I uvijek postoji dovoljan razlog da nešto odbijete. Sad sam vam rekao, do 20. oktobra bit će ovde Muzej savremene umetnosti. Do maja sledeće godine Narodni muzej konačno otvoren. Time dramatično raste i naša turistička ponuda. Završit ćemo i onaj golubac za koji kažu kasni. Pa kasni, tačno je, bilo je različitih stvari. Ali kad bude završen, kad bude i ona marina urađena, kad budemo uradili neke plaže na Dunavu, kada budemo konačno imali turističke brodove koji će moći da plove kroz Kazan do Kladova i tako do Tekije i Kladova, onda ćemo moći i tu da ponudimo mnogo više. Kao što vidite, sve se to danas radi. Ovi klinci su uglavnom iz Beograda. Dakle, ljudi, jel vi idete glavnom ulicom Kralja Milana ili nekadašnje srpskih vladara, za one koji ne znaju da je to promenjeno, dakle, skoro svaku drugu fasadu obnavljamo. 70 fasada tu. Pogledajte Karađorđevu ulicu, pogledajte Kosančiće venac, pogledajte sve. Prosto mislim da to ide dobro i mislim da ljudi to polako vide, ali to možete da radite sve samo u trenutku kada imate dobre javne finansije i kada nemate problema u budžetu i kada nemate problema sa deficitom. Mariću, jesu javili da moraju reklame? Javili su da moraju reklame, jer smemo da pustimo reklame. Ajde, nemojte sad. Jeste vidi kakav sam diktator. Čekaj, ali ovde ljudi uopšte ne obraćaju pažnju da se nešto menja. Ti si rekao pre neki dan, kad je Međunarodni sud pravde u Hagu odbio inicijativu Bakira Izetbegovića za reviziju tužbe protiv Srbije za genocid, da tu ne treba se ponašati pobednički, da ne treba padati u euforiju,
nego nastaviti dalje. Ti sad odmah najavljaš, bez obzira na teške reči, na rekapitulaciju čitave istorije 90-ih zločina Srebrenice, ti najavljaš odlazak u Sarajevo. Ja mislim da je to normalna i odgovorna politika. Znate, vi danas vidite u Srbiji da mnogi vole i da se šegače sa svim i da mnogi ne vole taj izraz, da se sprdaju sa svim. Politika je ozbiljna stvar i ako vodite državu, onda oko toga nema igre. Zato što vaš potez nije pitanje da li se nekome dopada i da li će neko da aplaudira dok vas gleda na TV-u ili na televiziji, ili će neko da pljune u sopstveni televizor. Ne rukovodite se time. Rukovodite se onim što donosite kao rezultat. Ja stvarno mislim, iako znam da to u Srbiji nije naročito popularno, da mi sa Bošnjacima moramo da imamo najbliže moguće odnose. To sam bezbroj puta govorio i nisam govorio... Popularno bi bilo da kažeš, neću nikad da se vidim s Bakirom Izetbegovićem. Sasvim sigurno da bi bilo prihvaćeno mnogo bolje da kažem nekoliko teških reči i da kažem dosta ste nas ucenjivali, tukli, maltretirali, ne znam šta još, ali to nema nikakvog smisla. To je kao i ono kad su te linčovali u Srebrenici, pa si doveo Bakira Izetbegovića da triumfalno prođe Knez Mihajlovom, da na Kalemegdanu igra šah i stolom i sa ljudima koji su tu. Bilo je važno da pokažemo svoje gostoprimstvo, jedino u šahu to nisam pokazao. I onda je on bio ponosan i kaže, mi smo Izetbegoviću stara beogradska porodica. Zato mi je aplaudio. Ali zar to nije lepo? To je tačno. Ali zar to nije lepo? I to je i tačno, a to je i lepo da čujemo ovde. Njegov otac mi je govorio. Što bismo se ovde mi osjećali, to je govorio čak i njegov otac i mislim da je... Da, ja sam bio dobro šep. I interesantno, Beograd je veliki grad. Ja se sjećam kad je Ali Izetbegović se pojavio u Beogradu i Dragoš Kalević me upoznao s njim, on je imao neku knjigu Islam među istoka i zapada. I to nije mogo da štampa ni u Zagrebu, ni u Sarajevu, nigde, nego je to Slobodan Mašić štampa u Beogradu. I mi smo otišli s njim na neku večeru i on je bio ponosan. Ali nemoguće da te Dragoš upoznao sa njim. Jeste Dragoš, jer je Dragoš najveći bio stručnjak za islam. Ma šta su ljudi pričali. I svi islamisti u Sarajevu su ga smatrali za najpametnijeg čoveka. Dragoš je prvo bio dobar čovek, veoma lojalan prijatelj i znao je mnogo o tome, a iznenađen sam zato što sam dobro ga poznavajući, što i vi, Mariću, znate, stekao drugačiji utisak o tome šta je mislio o Izetbegoviću i njegovoj politici. Ali on je u tom času pomagao sve ljude koji su bili zabranjeni. Okej, uvek je to radio ceo život. Tako da, ja sećam i ovi hrvatski disidenti, oni dovodio u Beograd štampe knjige. Beograd je veliki. Kad je bio ko u nevolji, on možda dođe u Beograd. I ja volim... Time se valjda ponosimo. I što je to tako ostalo, bez obzira što je Beograd oklevetan često i ti ljudi kojima je pomogao Beograd nisu mu tako najbolje vratili. Obično su volali ili da bude bombardovan ili razoren i uništen. Čak su ti kojima je Beograd pomogao aplaudirali kad je Beograd rušen. Ja mislim da to ne govori o Beogradu i o Srbiji, već to govori o njima. A u znaku ovih promjena koje se dešavaju je i neki znak što je NATO se usprotivio formiranju vojske Kosova. To nismo očekivali. Mi smo mislili da je to neko Tači ili sugerisao. Tači je iskreno dao jednu izjavu, kaže, evo, pre mjesec dana američka ambasada je bila da se formira vojska Kosova. Moramo se pomiriti s tim da je Amerika sad protiv. Ja ne mislim da je Amerika danas direktno protiv formiranja vojske Kosova. Mislim da Amerika ne misli da je pravi trenutak. Što se NATO-a tiče, nešto je drugačija reakcija bila Jensa Stoltenberga. Tu su uvijek nijanse, ali nijanse o kojima mi moramo da vodimo račune. A treba umeti da se čitaju nijanse. Jens Stoltenberg je bio nešto oštriji po tom pitanju i hvala mu na tome. I iz onoga što sam ja mogao da zaključim iz razgovora koji imam sa njima, već ga dobro poznajem, on je čovjek koji svakako nema ništa protiv Srbije. Bez obzira što je to za nas teško. On je odrastao ovdje i on je jedini od malih jezika koji nešto zna srpski. Jedini čovjek koji se izvinio Srbiji nedvosmisleno za NATO bombardovanje kao ovdje došao. On je rekao,
nije to baš tako bilo, ali je lepo to čuti kad vi kažete tako. On je, niti može, niti sme on to na taj način da kaže, ali je rekao da mu je... Ali nije morao to da kaže. Ali je rekao da mu je iskreno žao. Da mu je iskreno žao zbog svih žrtava ovde u Srbiji. Poznajući ga, mislim da je govorio istinu. Ali to naravno ne menja naš odnos prema NATO-u i mi ne želimo da budemo deo NATO-a, što sam rekao i njemu i što sam rekao ljudima u sedištu NATO-a pred njihovih 28 predstavnika. Jer ja mislim da ta politika, politika otvorenosti, iskrenosti, zaštite naših nacionalnih državnih interesa, ali da svakome u lice kažete istinu, a ne odemo u NATO, mi ćemo u NATO. Pa ne, nećemo. Dakle, ne, nećemo ni u jedan savez, ni u jedan pakt. Srbija je neutralna zemlja, hoćemo da budemo samo svoji na svome, da nikoga ne diramo, ali da budemo dovoljno snažni, ekonomski pre svega, politički, a na kraju krajeva i vojno, da nikome nikada više ne padne na pamet da nas ugrozi i da budemo u dobrim odnosima sa svima, a ne da trpimo teške i katastrofalne posljedice kakve smo trpeli u prethodnom periodu. I to je ozbiljna politika. To je ozbiljna politika. Time postajete pouzdan sagovornik svakome i tada možete da razgovarate sa svima. Kao što odem... A kako je izgledao tvoj razgovor s Tačijem pre neki dan, objavljen u medijima, da ste se čuli telefonom? Telefonom je kratak razgovor i to je nekoliko rečenica, nekoliko, ajde, pretrao sam desetina rečenica s njegove strane i sa moje strane. On je govorio o dve teme, ja sam govorio o pre svega o vojsci Kosova, ali nešto se tu veoma čudno događa. To sam rekao i Tomislavu kad smo izašli pretposlednji put iz Brisela sa razgovora. Ja sam već veteran tih razgovora. Bezbroj puta sam išao u Brisel i jedan put sam kod vas ovde, Milomir, rekao, već imam onaj Pavlovljev refleks kad mi kažu da idem u Brisel, osetim mučninu u stomaku, ne zato što mi neko drugi nešto u Briselu loše radi. Znaš kakvi će biti pritisci? Zato što uvek idem na te pregovore i razgovore. Govorim o dijalogu sa Prištinom i to nikada nije lako i to su uvek samo problemi. Nikome ne želim to, ali to je naravno naš posao i dobro je da... I uvek je dobro kada imamo dijalog i zato i jesmo za dijalog, jer bolje da imate dijalog nego da imate... Ali albanska strana najavljuje da treba prekinuti Briselski... Ne samo da najavljuje, oni su donijeli deklaraciju. Oni su donijeli skupštinski akt kojim obavezuju, tako je, kojim obustavljaju pregovore sa Beogradom, dijalog dok se ne reši slučaj Haradina i tako dalje. Sad pogledajte, oni traže direktan upliv u tužilaštvo bilo koje zemlje, koje je samostalni organ, ili u nezavisno pravosuđe, što niko ne sme da radi. Ili mi nećemo da razgovaramo, nećemo da pregovaramo. Da povuče sve poternice koje ima za Haradina i ostalim albanskim funkcionerima. I time jasno stavljaju do znanja da u stvari neće da razgovaraju, već da hoće na neki drugi način da te probleme na Kosovu rešavaju. Što nas dovodi u veoma tešku poziciju u kojoj mi moramo žestoku diplomatsku i političku borbu da vodimo, ali posle toga, na kraju krajeva, mi moramo da sačuvamo naš narod na njegovim vekovnim ognjištima i moramo da se ponašamo ozbiljnije i odgovornije nego što je to bilo u martu 2004. i nego što je bilo pri proglašenju nezavisnosti Kosova 2008. godine. Srbija mora da bude mnogo snažnija i ekonomski i politički da bi to mogla se suprotstaviti, ako smo u mnogo težoj situaciji nego što smo tada bili. Kako mi to zemlje živimo? Ovo što, evo, sad pričamo, kao da nikog u Srbiji ne interesuje. Gledajući naslovne strane naših novina, slušajući vesti, ovde, ko će biti obešen, da li će Preletačević da uđe, da li će imati 25 tih što mu fale potpisa, ko je kandidat za predsjednika, ko će da veša, ko će da strelja, ko će na bandere da kači. To su kao zanimljivije teme nego... Ja sam jedan put govorio ovde kod vas u emisiji, Milomire, i možda se neko od ove deca seća. Ima jedna stvar. U Nemačkoj, kada pričate o izborima, može AFD da dobije, ne Pegida, ali AFD može da dobije do 10%. Ali oni vode računa i kako govori, kako iznose te svoje ekstremne stavove i tako dalje. Ne možete da ih porediti i da govorite su, ne znam kako, neozbiljni. Možete govorite ne volite njihovu politiku, što svi govorimo, ali ne možete govorite su neozbiljni. Međutim, kod nas u Srbiji, na Balkanu,
Videli ste primjer Hrvatske. Pre 2 godine u Hrvatskoj, a valjda kod nas sve to dođe nekako naknadno, postoje onaj, pustio je kosu, 21 godinu, 22 imao, Simčić. I potpisuje se Sinčić. Sinčić. Dakle, Sinčić je vinar, ovo je Sinčić. Sinčić je... I video sam opšte oduševljenje novinara i ove televizije i B92 i svih drugih kad su išli da ga intervjuišu. On čovjek potpisuje se kao egzibicionista. Dakle, izlazim na izbore da zavitlavam sve i onda dobije 17-18% glasova, 6 meseci posle ga dobije samo 3%. Ali u određenom trenutku ljudi valjda nezadovoljni kompletnom političkom klasom, posebno opozicionim radom, žele da to zamene na taj način. I onda vi vidite da tu ima mnogo neozbiljnosti, mnogo svega. U Nemačkoj to ne može se desi. U Nemačkoj niko se ne podsmeva Angeli Merkel šta god da kaže. U Nemačkoj kad se dogode najstrašniji teroristički akti, oni ne kažu kriva je Angela što nije podigla betonske ograde ili nešto drugo. Oni se ne igraju sa tim. Mi smo još daleko od tog nivoa. Nadam se da ćemo jednom dostići taj nivo ozbiljnosti. Ali ima u našem mentalitetu da se napravi sprdnja od svega. Naši izbori su veoma ozbiljna stvar. I ljudi moraju da znaju da odlučuju o svojoj budućnosti. Da to nije pitanje zabave. To nisu nikada ni parlamentarni izbori, to ne smiju da budu čak ni lokalni izbori. To nije pitanje zabave. Za zabavu je da igrate šah, da igrate karte, da izađete u disko klub, to je za zabavu. Nije za zabavu da se igrate na izborima. I kako god da mislite, najgore mislite o meni, glasajte za nekog koji je ozbiljan. Nemojte samo da se igrate sa tim. I pri tome najmanje mislim na kandidata kog ste vi pomenuli. Ima ih mnogo neozbiljnijih od tog kandidata. Ali kao da su se uplašili Prve Tačevića, pošto su svi oni manje više Prve Tačeviće. Ne, imali smo nekada... Onaj Šećerovski je bio šarmantan i simpatičan. Bio je Žika Obretković. On je bio sa vama često sarađivao. Nije, ali znam ga dobro. A znate ga. Imali smo i Jogi Letača. Pa imali smo razne kandidate. I to nisu bili najneozbiljniji čak na tim izborima. Ne, bili su glas razuma često. Dobro, ali suština je da se vratimo na ovaj ozbiljni deo, pošto je bilo pitanje oko... Oni se boje Prve Tačevića, kaže... Do sad bojali se, ne bojali se, to će narod da kaže na izborima, zato što svi su sad kandidati. A podsjetit ću vas samo šta je bilo pre nekoliko dana. Prvo su krenuli sa pričom kako smo se mi mnogo uplašili jednog dosovskog kandidata Jeremića, pa ćemo da ga uhapsimo. Sećate se priče, krenulo je hapšenje, došli su ovamo. I šta je bilo? Ništa. Onda je ovaj drugi rekao, zato što nije verifikovana ostavka u Narodnoj skupštini, drugi dosovski kandidat, nije mu verifikovana ostavka na mesto zaštitnika građana, nećemo mu dati da se kandiduje, pa evo kandidovao se. Niko nije pravio probleme, svi smo glasali za. Rekli su, nećemo da pustimo Radulović ili ne znam koga, jer je donao 100 potpisa iznad toga samo. Da li smo mogli da oboramo listu? Pa mogli smo. Nismo hteli. Zašto smatramo da je dobijanje legitimiteta ključno u demokratskom procesu? Morate da imate podršku naroda ako hoćete da obavljate važne stvari za zemlju. Oni su rekli, nećemo da damo, ne znam kome, zato što je to humor, smeh. Nema problema, evo mi humor i smeh. Svima smo dali da se kandiduje. Znači, bit će i zabave. Za mene neće da bude zabave. Zabave može da bude za neke druge ljude. Za mene to nije zabava. Za mene je to težak i naporan posao. Znate, Jean-Jacques Rousseau je rekao, živeti ne znači disati. A svakako ne znači ni zabavljati se. On je rekao živjeti ne znači disati, živjeti znači raditi. Dakle, zabavljati imate slobodno vreme. Sat, 2 ili 3 nedeljno, to je za zabavu. Suviše su ovo ozbiljne stvari da bismo se zabavljali. I zato ću da se vratim na ono što je mnogo važnija tema od svih kandidata. To su sve te priče koje su pokušavale da uvedu Srbiju u nestabilnost. Ovo su prvi izbori da je ostalo 15-16 dana do izborne tišine, da ni jedan incident nismo imali. Ni najmanji incident nismo imali. Nikakav. Ali evo, danas je bio Savjet za nacionalnu bezbednost i zaključak je da je čitav region u problemima, da se drma, a da Srbija opstaje bez obzira na pokušaj destabilizacije. Region jeste turbulentan, mi to ne želimo i tome se ne radujemo, ali pogledajte situaciju u Makedoniji. Mogu li da vas pitam, Mariću, znate li ko vlada danas u Makedoniji? U svo poštovanje, mi volimo, to su naši prijatelji,
Sve ih volimo, želimo sve najbolje. A ne znamo ni ko je bio premijer posle Gruevskog, ko je ta vodio pravo? Bio je Emil Georgijev. Dakle, imamo situaciju u Crnoj Gori koja nije jednostavna. Opozicija nije još ušla u parlament. Ne, nije jednostavna. Imate situaciju u Bosni i Hercegovini koju ne moram da komentarišem. Prosto situacija u Prištini koja je... Imate situaciju u Bugarskoj u kojoj se i dalje ne zna na ivici ko će kako da pobedi na parlamentarnim izborima. Rumuniju također vidite, a svima njima želimo sve, apsolutno sve najbolje, jer to su naši prijatelji, sa svima moramo da radimo i da gledamo kako i na koji način da odnos unapređujemo. Mi smo uspeli da se očuvamo i mir i stabilnost i sad važno pitanje. Zašto sam ja bio zabrinut da se vratim na ono čemu ste počeli, što nije bilo ni za osmeh, ni za podsmeh, za te priče o nasilju? Danas me je jedan dosovski kandidat kritikovao i govorio da to ja govorim. Da ti pretiš ljudima i da izmišljaš to i da onda posle brani. Ja sam donao večeras, pošto ja to izmišljam. Donao sam, dragi prijatelji, da vidite, neću sve da vam pokazujem, samo delove. Ovo najbrutalnije. O čemu se radi u našoj zemlji, dakle? U našoj zemlji postoji već jedna mantra da svaki put kada nešto loše urade, ali onda im neko, a njima je dozvoljeno da uradi najstrašnije stvari, a onda neko ko se usudi da im donese ogledalo, taj bude prokazan i stigmatizovan na najstrašniji mogući način. I sad pogledajte, ovo je Branimir Kuzmanović i on čovjek... On je bio predsjednik opštine Vračar. Bio predsjednik opštine Vračar. To je urbana, najurbanija beogradska opština. Član rukovodstva Demokratske stranke koji podržava jednog od predsjedničkih kandidata, bio i kandidat za predsjednika, dakle. Pogledajte, ovo je njegov zaključak. Marić, je li ovo istina? Će se puka kao u Makedonija. On kaže da će da se puca. Puca kao u Makedoniji. Je li to tačno ili sam ovo ja izmislio? Kako demantovao? On je posle toga o tome, imam nastavak, on je posle toga nastavio da govori o svemu tome, da brani taj stav i da objašnjava zašto je to važno. Pogledajmo dalje. Da vidimo šta je još neko napisao, a ne bih rekao da je to rekao Vučić. Pogledajte, kaže, jedan od ljudi iz apela 100, jedan od ljudi najbližih saradnika drugog dosovskog kandidata, gospodin Georgijev, kaže, doći će vrijeme kada će neki ljudi moći da dobiju šamarčinu i to onu seljačku zavrat. Ogromna popularnost, ima 757 lajkova. Jedna devojka ga pita, mislite nešto slično kao Komrakov i Milanović 5. oktobra 2000. A on kaže, e to... Molim vas, je li to istina? Evo, vidjeli smo juče tu scenu iz 5. oktobra kad linčovanje Milanovića. Pogledajte, imamo dalje nastavak. Iz njihovog štaba također. Kažu, pokrašće izbore gore od slobe. To valjda svaki put govore, svaki put se tako teše jer ne mogu da razumeju da narod nije oduševljen takvim genijima. Pa kaže, bagra je to, na ulici ima da ih srušimo. Njihovo je da biraju bandere. Toliko možemo da im učinimo. Je li ovo piše ili je ovo Vučić izmislio? Dalje kažu, dan kasnije, uvredili su me sa banderama. Metak u čelo je realno, ali Bože moj. A kada ti to kažeš, kaže, to je obična šminkerka, šta se uzbuđuješ? Ja ne znam ko je ko tu. Prvo ne mislim da je normalno da komšija komšiji kaže da mu je metak u čelo nešto u redu, a pogotovo ne ljudima koji su istaknuti članovi nečijih štabova, predsjednici opština, predsjednički kandidati pojedinih stranaka. Svi su oni u političkoj kampanji. Dakle, da se sad vratimo. U čemu sad oni vide problem? Kada mi vidimo problem u ovome, a ovo je problem, jer nasiljem se problemi ne rešavaju i ne smeju da se rešavaju, nikada. I ono što ste videli sinoć, one snimke sa Milanovićem, a sramota je što RTS to krio 15 godina i svaki put kad dođe 5. oktobar... A zašto nije bio to? Bio je taj snimak u tom direktnom prenosu kog se ja sećam. Oni to kriju zato što oni hoće da kažu da je to bilo bogougodno delo. A to ne sme da bude bogougodno delo, kao što ne sme da bude bogougodno delo progon i napad na bilo koga iz DOS-a, DS-a, odavde ili odande. Zato što Srbija ne sme da bude podeljena i ne sme maltretiranje, ubijanje i linčovanje da bude dobro i bogougodno delo bilo protiv koga da se provodi. Srbija mora da bude mirna i demokratska zemlja u kojoj će svi ljudi da imaju pravo da žive, da imaju svoje političke ideje i da zbog toga ne budu prebijani i linčovani. Nemojte zbog toga da šutirate starca koji leži na zemlji. Nemojte ni vi drugi da šutirate nekog drugog.
Srbija mora da bude zemlja za sve ljude. Pa mi je Orada Komrakova, on je moj prijatelj s fakulteta i video sam to šta se njemu desilo. To se pretvorio u jednu porodičnu tragediju. On nije verovao pre nekoliko godina kad sam ga pozvao da gostuje na televiziju. On se zapakao, on mislio da će biti linčovan do kraja života. I njegova porodica je pretrpela strašne scene. U školi su decu maltretirali, ženu. Ljudi se uopšte ne obaziru na takve sudbine koje su pred nama. Zato nam je potrebno da imamo mir i stabilnost. Da se ne vraćamo u prošlost. Da se ne vraćamo u te godine. Da se ne vraćamo nigde, da gledamo u budućnost, da svako ima pravo da kaže šta misli. I zato sam srećen. Oni imaju pravo i ovo da kažu i kao što vidite, niko im ništa nije ni učinio, niti ih je progonio. Samo nemojte da pomišljate da je to moguće u Srbiji da se radi. Nećete više nikoga moći da linčujete, niti će neko smeti vas da linčuje. Ja ću vas da štitim od bilo koga drugog ko bi tako nešto pokušao. To je nešto što je strašno važno. Ali da se vratim šta je suština. Dakle, neko je sebi dao za pravo da izgovori i učini šta želi. Ali ako mu vi stavite ogledalo, iznenada mu se sopstveni odraz u ogledalu ne dopada. Onda taj koji je doneo ogledalo je najkrivlji na svetu za sve. Podsjetit ću vas kada smo pravili onu izložbu svega što su govorili protiv mene, protiv mojih prijatelja, porodice, stranke, svega. Krenula je histerična kampanja. Podsjetit ću vas ovdje u studiju. Da se zabrani izložba, da je to strašno. Zamislite, oni su govorili, ej, pa to je fašizam. Fašizam je to što smo mi objavili ono što ste vi govorili o nama. Dakle, kao i ovi što su iz ove LGBT organizacije rekli, ovaj spot koji je sad danas tek krenuo da se emituje pošto na televizijama, dakle, što su rekli, ej, kako sme da se pusti Vučiću pederu? Čekajte, niste se pobunili kad ste svi vikali Vučiću pederu, to je bilo u redu i dobrodošlo. Ajde da vičemo to sve Vučiću, ali kad smo mi to pustili u spot da se vidi vaš odraz u ogledalu, da se vidi šta je to što ste radili sve vreme, da vam je ideja u tome da bude samo to izrečeno, a ne da nešto uradite pametno ili predložite, i onda, ej, nemojte to da emituje. Nemojte to da emitujete, pa to je strašno. Otkud ovakve reči na tom i tom mjestu? Pa čekaj, što ste ih izgovarali? Nisam ja sebi to vikao. A oni polažu autorsko pravo na te svoje misli. Znači da im platim reke, da im dam pare. Čekaj, ne možeš ti njihove, čekaj, da čitaš tek tako. Oni to, to je njihovo autorsko deo, oni će ko zna možda... Jo, Bandera ili... Pa Bandera. Samo ne znam... Ko će od njih da zaštiti tu banderu i metak u čelo? Dobro, neki su i ranije govorili o banderama, tako da ni to nisu smislili. Bilo je još takvih ideja u vreme rušenja Miloševića. Čanak je to rekao jedan put da će visiti na banderu. Ne moguće, Čanak mi liči na pametnog čovjeka. A jeste pametan, ali ponekad onako ode mašta na volju. Čak i misli da je i Vesna Pešić pominjava da... To me već ne čudi, to je u redu. To je onako u skladu sa svim tim... Ne, me ne čudi za Vesnu Pešić, za Čanka me ne čudi. Sa onom građanskom ostrašćenošću. Znate, mislim da je to, kako nam rekao, ne postoji ništa što ljudi mrze onoliko koliko ono čemu ili kome zavide. I onda, valjda bi oni želeli da toliko... silno žele da se dočepaju nekog mesta koje oni doživljavaju kao fotelju i kao uživanje, a ne kao obavezu i kao rad i odgovornost. I onda i odatle određene stvari proizlaze. Ali nevezano za sve to, mnogo je važno. Možda je to i neka zavist. Recimo, ti ostvaruješ nešto što su oni u jednom periodu želeli i nisu uspeli. I onda je bolje Srbija da propadne nego da to Vučić ostvari. To su mi neki ljudi govorili, ja nikada ne želim da poverujem u to da je tako nešto moguće, ali ako pogledate određene stvari, da sklonimo po strane nacionalnog avioprevoznika koji je bio, služio uprkos veoma brojnim, vrednim i dobrim ljudima tamo zbog menadžmenta i zbog svega drugog neretko za šalu, pogledajte kakvu danas kompaniju imamo koja će uskoro dobije najprestižniju nagradu u Njujorku za 2017. godinu, do krajem ovog meseca. Pogledajte naš aerodrom. Pre samo, što ljudi zaboravljaju, daću vam egzaktne podatke, dakle, pre samo 3 godine, pre samo 4 godine, 2012. godine, dakle, 4 i nešto meseci,
Dakle, imali smo za 46% manje putnika. Ne 4,6, za 46% manje putnika. I zato danas upravo ovo možemo da radimo. Zato danas ovo možemo da radimo, zato ovo možemo da napravimo. Izgleda je stigao nalog za reklame, Mariću. A ne znam, hoće narod da se reklamira. Ili to sad Peconi ima neki drugi nalog? Ne, pa oni, narod hoće da gleda reklame, a mi smo samo između reklama. Ali nećemo im to priuštiti. Dobro, dakle, da, samo oko ovoga. Dakle, i kad imate 46% više putnika, onda pitaju, dovedu stručnjake, i vi ste doveli jednog u vaš jutarnji program, to sam gledao, pošto sam ja jedan od ljudi koji... Mi možemo da se obraćamo, pošto si ti jedini budan u Srbiji kad mi počinjemo, da se tebi lično obraćamo. U ja pola gledao, pet ja voditeljka, dragi Aleksandre Vučić. Rekli su mi da se iznenadio profesor Ljubodrag Savić, gledao sam ga u 5:20 na Pinku jedan put, govorio je, krenula nova emisija, jer ja gledam, kod vas počinje, kod vas je ranije počinjalo u pola 5:15 do 5 program, pa onda gledam to, pa onda u 6 sam okretao na RTS, sad ubacujem i Pink jer su i oni ubacili taj program, pa menjam između te tri televizije u jutarnjem delu i onda negde oko 6:30 idem na posao. Ali u čemu je suština? Suština je da sam video te ljude koji, ej pa sad što mi dajemo aerodrom, to treba naš menadžment. A uopšte nisu pitali za brojeve. Nisu nam tražili informaciju, nisu želeli da znaju, a priori znaju. Postoji to je samoupravni duh kod nas. Ej, nećemo privatizaciju, a šta hoćete? A šta hoćete? A što to niste uradili? A što nam niste ostavili ni jedno preduzeće da radi uspešno, državno, niti bilo šta? Evo mi, za razliku od vas, koji ste EPS doveli do toga da nije imao cash flow nikakav, danas ima 57 milijardi na računu. Taj EPS želimo da proširimo u regionu, pošto su lagali određeni dosovski kandidati kako to neko želi da prodaje. Ne, naprotiv, hoćemo da kupimo u regionu. Kupili smo 11% elektromreža Crne Gore. Nije, samo je bio neki pritisak MMF-a, Svetske banke. Ranije se govorilo već 15 godina kao oni nas pritiskaju da prodamo ne, ne Telekom, pritiska vas, ne pritiska vas EPS, niko. Oni vam kažu sljedeću stvar, ne pritiska vas niko. To je naša suverena odluka. To je naša ekonomska odluka da vidimo u kojoj oblasti nismo mi najpametniji da mi u svim oblastima možemo da se konkurentno borimo sa svima. Izaberete jednu ili dve oblasti gde možete, ne možete u pet oblasti. Dakle, elektroprivreda je nešto u što ćemo da ulažemo mnogo u budućnosti. Želeli bismo, ja to ne krijem, da u okruženju veoma smo komplementarni, kompatibilni sa elektroprivredom Republike Srpske i Crne Gore. Kad god nam se ukaže prilika da ili kupimo ili bilo šta dure, mi ćemo to da kupimo. Imaćemo novca. A ćemo dakle, učestvovati u tom projektu na Drini, na Tari, govori se da ćemo s Talijanima da pravimo... To sa Talijanima je malo zastalo, da sad ne govorimo ali kojim razlozima. Da može da se naprave kaskade, hidrocentrale. Ogroman je potencijal, da biste znali. Iako, recimo, elektroprivreda Srpske učestvovala bi u vrednosti elektroprivrede Srbije sa 15 do 17%. Elektroprivreda Crne Gore svega 8%. Kada bismo se mi spojili, imali bismo uvećanu vrednost za 100 do 120%. Dakle, govorimo o tome kolika je... To bi bilo čudo na nivou jugoistočne Evrope. Dakle, samo vam govorim da smo mi to sve već računali, formirao sam poseban tim koji se time bavi i to su stvari koje želimo da... To je razvojna šansa Srbije, tako ti veliki projekti. Bez velikih projekata ljudi se sećaju onih vremena. Zašto ljudi sećaju ti takare? Kad ćemo mi ponovo Đerdap da napravimo? Mariću, ali zato, pa sad ćemo, sad to radimo. Sad to radimo. Nećemo ponovo Đerdap, iako razmišljamo o Đerdapu 3. Govorio se o Đerdapu 3. Razmišljamo o Đerdapu 3 danas, ali kao što vidite, niste otišli, niko nije otišao. Mislim da ću sa Zoranom uskoro da odem, da obiđemo radnike, vredno rade. Resnik Valjevo, 77 km pruge. Dobar deo pruge prema Baru modernizujemo, ići će se ne 30 i 35 km na sat, nego 110 i 115 km na sat. Dakle, radimo velike stvari. Neko mi je postao pitanje kada će vozovi da prođu kroz Prokopa. Prolaze svaki dan. Samo što još mi nismo železničku stanicu, prolaze ovi beovozovi i tako dalje. Staju, to im je stanica, ali nismo još železničku stanicu izmestili i to ćemo da uradimo. I to ćemo da uradimo. Zašto tu imamo problema sa ranžirnim stanicama u Rakovici, Zemunu jer i tako dalje. Svaka epoha se po tim velikim delima. Tačno je, ali pogledajte, ove godine ćemo mi da imamo završen koridor 10. Južni istočni krak, da se vratimo na Bizmarka s početka emisije Grdelicu i da istočni deo, znate li koliko će Turaka više da prolazi kroz našu zemlju? Znate li koliko ćemo novca više da prihodujemo zbog toga? Niko više. I danas idu preko Rumunije i Bugarske samo zato što se kod nas kamioni čekaju duže i zato ja tražim carinsku uniju, zato tražim da te probleme rešimo. Jer oni nigde
ne zaustaje se ni na jednoj granici, jer oni krenu iz Nemačke i stignu u predgrađe Istanbul. Svi bi išli i svi će da idu preko Srbije, jer im je 3-4 sata bliže kada imamo autoput. Jer dok smo mi tražili sebe, tumarali od Nemila do Nedraga, neki važni putevi su nas zaobilaze. Mi nismo ozbiljno to shvatali da već gradi paralelni koridor. Ne, mi smo čekali, samo da mi ne ode misao, mi smo čekali da nam nešto padne s neba. I tražili da promenimo sve druge. Da ja menjam vas, da vi menjate mene, ali nismo nikako razmišljali kako sebe da promenimo. I ponosan sam na činjenicu da smo krenuli da razmišljamo kako sebe da promenimo. Kako da budemo odgovorniji, kako da budemo ozbiljniji. Ako pogledate danas šta je to u čemu smo uspeli, uspeli smo u tome da po prvi put budemo ozbiljno shvaćeni i prihvaćeni od najmodernijih i najznačajnijih i evropskih i svetskih nacija. Dakle, taj poziv kancelarke Merkel za sutra, kada nije morala da me pozove, kada je mogla samo da kaže izvini, ne mogu, imam Trumpa, znaš, Trump je za Nemačku najvažniji partner. Njena sudbina zavisi od susreta s Trumpom, a ona ipak zove. Ne mogu kažem njena sudbina, ali to je Nemačkoj svakako najvažniji partner. Ja to smijem da kažem, ti ne smiješ jer si ti premijer. Ja sam građan koji ima pravo priča i ono što misli i što ne misli. Da, ali dobro. Uglavnom pričate ono što ne mislite, to je ono što ljude zabavlja u Srbiji. Da me ne bi ufatio. Što ljude zabavlja u Srbiji. Ja ne mogu zato što ipak zabava ne može da bude osnovni razlog ili osnovni postulat mog rada. U svakom slučaju, to pokazuje kako je drugačija i koliko je drugačija uloga Srbije. A kad je to bilo, Mariću, ranije? Bili smo mnogo ugledni. Evo, kažete mi kad je to bilo i od 2000-te pa na ovom, ne računajući ona prva tri meseca kad je zbačen Milošević. Uglavnom su nam dolazili kao neki islednici, kao neke kaznene ekspedicije. Mi sjećamo onog dramatičnog trenutka kad dolazi Angela Merkel sa novim zahtevima u Palatu Srbije. Nije ona došla, Milomire, ona je korektna žena, nije ona došla s novim zahtevima. A mi smo se pravili da ne znamo ništa. Ne, ne, ona je došla i rekla, pošto znam kako je to bilo, jer je to meni rekao i Kristof, to mi je Angela ponovila i rekla mi je više puta. Kaže, ti si mi rekao, Aleksandre, da nećeš da uvedeš sankcije Rusiji. Jesam li te pitala nekad nešto posle toga, a znaš šta mislim o tome? Ja znam da ona ne misli dobro o tome. Ali me nikada više nije pitala za to. Jer sam joj objasnio zašto nam je teško i zašto je za nas nemoguće da uvedemo sankcije Rusiji. Nisam je lagao. Sačekaj, uvešćemo sankcije Rusiji. Njoj je smetalo to, da vam ja to otvoreno kažem. To što su je varali i lagali. Tadić je bio ovaj emisiji i nije objasnio. A ja ću da vam objasnim o čemu je reč. To će vam reći svaki Nemac. Ne morate da pitate nikog u kancelarantu. Ne mora da zna ništa zašto znaju kako se ponaša Nemačka. Nemačka poštuje pouzdanost i odgovornost i nemoj da ih lažeš. Ako si rekao da ćeš nešto da uradiš, onda to uradi. Ako si rekao da ćeš da uradiš, pa nisi uradio jer si mislio da si taj dan dobio dobru izjavu, pa si se vratio u Srbiju i ispričao si nešto suprotno toga. E, Angela Merkel sljedeći put dolazi da kaže... To je bio zahtev o ukidanju paralelnih institucija na Severu Koreju. Ne samo taj i takav. To je posle izmišljeno da je bilo tako. Jer su oni govorili, dajte nam podršku protiv ovih bivših radikala, ovakvih i onakvih. Mi ćemo da izvedemo to i to. Ona kaže, dobro, ako ćete da izvedete. A onda oni umjesto da izvedu to što su rekli, izvedu nešto sasvim drugo. Onda ona kaže, ne znam za te bivše radikale. Ne znam ni za koga, ali znam da vi niste govorili istinu. E kad dođete do toga da vam Nemac kaže da niste govorili istinu, bilo kome, i ja ne mislim da je Tadić neko ko ne razume šta su naši interesi, ne mislim ni da je glup, ne mislim bilo šta od toga. Ali ono što mi danas imamo mnogo snažnije nego ikada ranije, to jeste pouzdanost. I zato ljudi sa nama razgovaraju. Zato što kad kažemo da ćemo nešto da uradimo, to ćemo da uradimo. Catherine Ashton i Hillary Clinton iznenađeno rekli kad su izašli na konferenciju za novinare posle razgovora u Palati Srbije, da su šokirane što su prvi put iz usta zvaničnika Srbije čuli ono što su stvarno govorili na sastanku. Slušajte, zato što jer obično je bio jedan razgovor, a za unutrašnju upotrebu nešto potpuno drugo. Ja odem na John Hopkins, odem u State Department, odem u Kongres, odnosno predstavnički dom i Senat, dakle, američki, i tamo kažem, Srbija ne može i neće uvesti sankcije Rusiji. Odem u Rusiju gde kažem, imamo odlične odnose, želimo da imamo još bolje, ali naravno, vi znate da je naš strateški cilj Evropska unija. Odem u Evropsku uniju, kažem, da, vi jeste naš strateški cilj,
ali vama kažem zbog toga što znam da ste uveli sankcije Rusiji, da ova vlada Srbije dok sam na njenom čelu neće uvoditi sankcije Ruskoj federaciji. I to je pošten odnos. To je politika Srbije. To je politika jedne nezavisne i slobodne zemlje. U teškoj situaciji, u teškim uslovima, ali je to... Ali je to ozbiljna i odgovorna politika. Ja mislim da to ljudi negde razumeju i da umeju da poštuju. Drugo, ne zaboravite, znaju oni da sam ja mogao pre dva dana da seirim do neba zbog odbijanja revizije tužbe Bosne i Hercegovine. I veoma poštuju to što to ni jednog sekunda nisam učinio. A ja to nisam učinio zbog njih. Ja sam to učinio zato što mi imamo ovde 250-300 hiljada Bošnjaka i zato što imamo 1,2 miliona Srba u Bosni i Hercegovini i zato što znam da moramo da živimo zajedno. I zato što to što bih se ja radovao, loše bi se osjećali muslimani u Srbiji, kao što bi se pravoslavci osjećali, svaki put se osjećaju loše kada neko iz Sarajeva nešto kaže loše o njima, o Srbiji, o Republici Srpskoj i tako dalje. I naša politika i moj stav je takav da probam da uđem u njihove cipele. Ne samo u naše. Lako mi je da izigram junaka pred našim novim. Mi smo se tih junaka nagledali. Rezultati tih junaka bili su porazni. Nama je potrebno da imamo čvrstu, odlučnu i hrabru politiku, ali ne politiku kojom ćemo da se junačimo tamo gde nije potrebno da to činimo. Tamo gde nikakvog smisla nema da to radimo. Jer ja nemam razloga da se plašim bilo koje situacije. Nisu Bošnjaci ni nama pretnja. Tako je u ravnoteženoj politici, ne aplaudiraj. Evo recimo... I čak i kada... A nismo mi u cirkusu ili u pozorištu da bi nam neko aplaudirao prosto. Ali ljudi vole da kibicuju sa strane, da sa cinizmom kažu, ma dobro, to Vučiću ide, ali oni će njemu u završnici da ispostave političke račune. I to slušam već 4 godine. Da, kaže, i na Kosovu, i u Republici Srpskog, morat će da glavu Dodika na tacni, morat će na Kosovu da popusti. I to oni sede i tako komentarišu. Evo, Amerikanci su uveli sankcije Dodiku. Istog sekunda kad su mu uveli sankcije, ja sam saopštio zvaničan stav vlade Republike Srbije, da Srbija neće da se pridružuje bilo kakvim sankcijama protiv predsjednika. A čak i Milošević je bio prisiljen da uvodi sankcije. A Milošević je bio prisiljen... I to je jedini put kad su mu svi aplaudirali u čitavom svetu. Ali to je bila drugačija situacija, ne laka za njega, iako ni tada to nikada ne bih uradio. Mislim da ne bih... U toj situaciji ne bi... Mislim da nikada ne bih uradio. Mislim da to bio ključni razlog zbog čega je on kasnije gubio podršku naroda. To su stvari koje se ne rade. Mi danas sa Republikom Srpskom imamo dobar odnos. Ne u smislu ljubavi koja postoji između bilo koga od nas u rukovodstvima. Poštujemo se. Uvek pristojno razgovaramo. To je valjda najvažnije. Ali ono što je pravilo uspostavljeno, nema iz Srbije glasova protiv Republike Srpske nigde. Nema iz Srpske glasova protiv Srbije. Tačka. Nema razgovora o tome. Znači, oni su slali. Slali su neke dopise sa svim izvršnim organima vlasti. Ne znam kakve to veze ima sa kabinetom predsednika vlade, ali je nešto stiglo i do mene. Sad mi da hapsimo Dodika i da ga mi ispitujemo za neku vilu, ne znam gde. Ja sam rekao, ljudi, ali vi to stvarno mislite? Ko je to poslao? Ne mogu čak ni da se setim. Tačno, posto je bilo pre 6 meseci. I da su neki Amerikanci iza toga. Dakle, ja sam rekao... Da je FBI poslao u Sarajevo neke dokumente. Ja sam na to rekao, jel vi to, ljudi, stvarno mislite? Ste ovo sami smislili ili vam je neko pomogao? Da Srbija to radi sa predsednikom Republike Srpske. To prosto nema smisla. Dakle, može Dodik sutradan, iako mislim da ima korektan odnos i prema Srbiji, i prema mene lično, i prema svima, može sutradan da kaže šta god hoće, i najguru stvar, i o meni, i o bilo kome drugom, nikada neće čuti iz Srbije ni jednu ružnu, ni jednu lošu reč. Kao što neću da izgovorim ni jednu lošu reč i o drugim Srbima u Republici Srpskoj, ali neću da govorim lošu reč ni o muslimanima, Bošnjacima, zato što mi sa svima njima moramo da živimo. Ljudi, naše tržište malo. Mi smo mala zemlja. Ako to neko ne vidi i ne razume u ovakvim okvirima u svetu gde se i dalje provodi globalizacija, gde sad Kina uskače na mesto Amerike, gde Kina postaje elektromotor za procese globalizacije,
a da mi istrčavamo iz tog voza i da imamo nekakvu odnos samodovoljstva i tako dalje, a tako smo mali, to je potpuno neodgovorno i neozbiljno. Mi moramo da razgovaramo sa svima, da imamo dobre odnose sa svima koliko god je moguće, ali uvek da štitimo svoje nacionalne interese i nikome da ne dozvolimo da nas ponižava. A ti cinici s kojima ja razgovaram, pošto sam ja čovjek slobodnog duha, razgovaram sa bilo kim, ti razgovaraš sa tvojima, ja sa mojima, oni kaže, a sačekat će oni ipak Vučića, kaže, ima da ga kazne ili zbog Rusa ili zbog Kineza. Ja kažem, taj račun vam je pogrešan. Zbog toga mogu samo da ga prime preko reda u Evropsku uniju. Šta god računaju, samo ne razumem zašto se tome raduju. Jer vi ste sad došli, treći put postavljate jednu istu stvar koju pokušavam da izbegnem, da odgovorim i sad već treći put ne mogu. Mene tu brine nešto sasvim drugo. A sa druge strane sam srećan što ljudi drugačije razmišljaju u Srbiji. Naime, ti ljudi time pokazuju da im je važnije šta će lično oni da urade u borbi protiv Vučića ili nekog njemu bliskog, mnogo važnije nego kakav je stvarni rezultat za Srbiju. Nažalost, plašim se da neke zaista i ne interesuje Srbije. I da nisu ni otišli nigde van centra Beograda, a ne postoji ni jedan okrug u Srbiji u kojem nisam bio od kada sam predsednik vlade. Ni jedan okrug ne postoji u kojem nisam bio. Ima još mnogo mesta u kojima nisam bio, ali u nekima sam prvi put posle 45. godine kao premijer boravio, kao što je Lebane, kao što su neka druga mesta gde smo sad doveli novu fabriku i tako su nam se smijali za Krupanj, za fabriku, pa govorili da neće da radi, a sad ima 180 zaposlenih i povećavaće Tanner taj broj. Dakle, na mnogo mesta smo taj posao uspeli da napravimo, uspeli da uradimo i samo nikada nisam razumeo tu želju da napadnete sve. A što si napadao Air Srbiju? A što si krenuo da napadaš aerodrom? A što ste napadali Beograd na vodi? Beograd na vodi će za godinu dana da izgleda veličanstveno. Izgledat će za godinu, godinu i po dana kao Moscow City, onaj najmoderniji deo Moskve sad. A iza ćemo mi da imamo ovaj beli grad, Kosančićev venac. Vidio sam tu klinci iz Kosančićevog venca, gde sad obnavljamo sve one silne fasade. Dakle, to će da bude stari obnos sa onom kaldrmom koju obnavljamo. Te najveće zgrade koje će konačno da se ogledaju. Dakle, imaćemo jedan moderni deo, najmoderniji, jedan stari, ali renoviran deo, gondolu koja će da ide sa Kalemegdana, žičaru gondolu koja će da ide sa Kalemegdana do Ušća, gde ćemo uz Muzej savremene umetnosti da napravimo nešto poput pratera u Beču. Dakle, kao što vidite, bezbroj i snova ideje imamo. Oni su govorili, to su Vučićeve fantazmagorije. Sećate se kako su se šalili na račun Beograda na vodi, pa su pričali, kaže, pa eno, ima jedna kafana, kaže tamo. Pa ima zgrada Geozavoda koja je najlepša, a sad ceo taj trg postoje najskuplji deo grada, sa najskupljim kvadratima i ljudi koji tamo žive, cena kvadrata im skočila 300-400 evra, jer postoje najlepši deo grada. Pa sad od te kafane imat ćemo najviše zgrade u Beogradu, baš na tom mjestu. Najbrže ljudi grade, naše firme, Srpska energoprojekt. Znaš koja je najnovija priča? Ne znam, ne idem po tim kafanama. Objavljeno je, kaže, počela je rekonstrukcija i obnavanje Pionirskog parka. To je danas objavljena vest. I oni već po kafićima je krenuo priča, ama to Vučić za sebe sređuje da ima lepši pogled iz Andrićevog venca. A kako kad Vučić gubi te izbore, potpuno je sigurno, pošto su se svi ujedinili i već su shvatili da sam potpuno izgubljen i da nikakvih šansi nemam. Pa kako ću da pobedim kad je njih desetorica junaka protiv jednog? Neće valjda desetorica junaka da izgubi od jednog. Čekaj, ovo je deset na jednoga. Pa toj desetorici sabirate glasove. Toj desetorici sabirate glasove. Oni su pobednici ako imaju jedan glas više od ovog jednog. E, ta desetorica nije dovoljna i ta desetorica junaka, već i nevažeći listići se njima pridaju na njihovu stranu. Dakle, desetorica njih i nevažeći listići, pa nemoguće je da njih desetorica i nevažeći listići ne pobede jednog. Tako da, što se onda brinu zbog toga? A sa druge strane, kao što znate, dugo se poznajemo, mene kancelarije uopšte ne zanimaju, mene interesuje šta je to što možemo da uradimo. Ti si najavio da ako budeš predsjednik... Ja se nadam da za 6 mjeseci, godinu dana možemo to da damo da bude muzej. Da, i mislim da biste vi bili oduševljeni, mnogi ljudi koji znaju značaj zgrade predsjedništva. Meni one socrealističke... U toj zgradi je bio muzej Prinča Pavla. Tako je, meni su socrealističke ove prostorije u Novom Beogradu
u Palati Federacije. Čovjek koji to projektovao mi je rekao, ja kažem, kako ste izmislili, Đilas je, njegova ideja bila za ovu Palatu Federacije Sir. Kaže, ja sam samo razmišljao da se napravi takva zgrada da može tu miting da se organizuje za milion ljudi. Ne, ne, nisu, reću vam ja šta je, nije Marić teo da vam kaže istinu. Ovo je sad izmislio. Oni su to smislili i to je bila lukava ideja da se napravi palata u to vreme, jer i kad neko hoće slučajno, ako bi ne daj Bože, u to vreme su već krenuli protesti, bila 68. i tako dalje, da znate, ovo je 2 ili 3 godine kasnije izgrađeno, oni su vidjeli, može da se skupi naroda, ovo su male ulice u centru grada, e, napravi ovde, gde i kad ih se skupi 50.000 ne vide se, tako da je zato napravljena palata federacije. Još su to bile močvare, nisu bile zgrade, nije to bilo... To je napravljeno upravo zato što tamo i kad dođe da protestuje 5.000 ljudi, ne vidiš ih uopšte. Kao da nema nikoga. Ali ljudi su ti koji misle drugačije, su bili srećni pre nedelju dve, kad je izgledala situacija katastrofična. Albanske partije po nalogu iz Tirane traže da se Srbija optuži za genocid od 1912. do 1956. Ima tu i razloga zašto su oni izdvajali te godine, mislim. Ali iako su odmah došli kod nas pravnici koji su rekli da kategorija genocida je uspostavljena tek 1951. Tako da ne bi to mogli. Ali onda Izetbegović tu truži za genocid. Nije ni to baš sasvim tačno, zato što genocid je krivično delo koje ne zastareva i imate pravo, a to je jedino što imate pravo. Da, čak ni Jasenovac ne može, jer kao ne spada. To su pravnici objašnjavali kod mene svakog jutra. Ali, dobro, da li verovati tim pravnicima ili ne. Ali izgledalo je da svi hoće, kogod hoće da dođe na vlast u regionu, ispalo je, on mora Srbiju da tuži za genocid. To je izgledalo kao jedno ludilo, jedno šizofrenija. Ima sad nešto što je važno. Ima sad nešto što je važno što ste pokrenuli. Vidite, ja sam vaspitavan kao dečak. Moja baka, očeva, majka me, mi smo je zvali majka jer je njoj muž ubijen i dobar deo familije Kunovac. Dakle, i mnogo Vučića, sedmorica samo zaklana. Dakle, to su ustaše Hrvatske uradile. Ja sam i moj brat i ja, učeni smo da ih ne volimo i da mi smo bili prvi koji smo se potukli tamo. U stvari njega je neko dirao, pa sam ja napao tog, pa sam i uhapšen i ne znam nije šta. Svima sam 16-17 godina. Svima drugima se danas dešava to što se nama dešavalo. Mi smo negde bili prepuni naboja i uvijek razmišljali o tome ko su bili naši krvnici u prošlosti, saznavali ko su bili logornici, istoživnici i tako dalje. Kao mladi ljudi. A danas sam srećan što u Srbiji to gotovo da više ne postoji, ili se nadam da više ne postoji. To, nažalost, vidim kod pripadnika nekih drugih naroda i u njihovim rukovodstvima. I to samo njima pravi problem. Mi danas možemo da budemo uspešniji od drugih, a znate da nikada nisam izgovorio sintagmu da smo lideri u regionu ili nešto slično. Nikada to nisam izgovorio. Ili bar mislim da nisam nikada. To su neki drugi radili, hteli da se trkaju oko toga. Čim to izgovorite, znači da to niste. Ne, taj jedan govorio da smo lideri u regionu kad smo bili 186. po list Svetske banke po uslovima poslovanja. Jeste. Kad nismo bili ni na listi zdravstvenoj Evrope, niti bilo čega drugog, ali ti su hteli da rešavaju i sirijski problem, da ne pričam, to su da mi rešavamo naše, a ne one probleme koje niko u svetu ne može da reši. Suština u tome je da mi možemo da se posvetimo budućnosti i da zapamtimo sve ono što je bilo u našoj prošlosti, kroz našu istoriju. Pa pogledajte, mi nemamo spomenik Stefanu Nemanji u Beogradu i nemam problem sa tim da podignemo spomenik Zoranu Đinđiću u Beogradu, bez obzira na to što sam politički drugačije mislio i to ne krijem i danas. Dakle, podigli smo spomenik Gavrilu Principu. Rekao sam, i Gvozdenom puku ćemo da podignemo. I lepši i veći spomenik svaka čast i onima koji su ovo do sada napravili, onima koji su poginuli u otadžbinskim ratovima 90-ih. Gavrilu Principu, onda u Sarajevu ozbiljna inicijativa je bila
pokrenu da oni dignu spomenik Francu Ferdinandu. I bilo je toga, ali međutim stalo. I to je u redu, neko znate slavi borce za slobodu, a postoje ljudi koji bi da slave okupacione namesnike. Ja sam ponosan na to što mi pripadamo onoj generaciji ljudi koja bi, bez obzira na to koliko je to nas skupo koštalo, a preskupo nas je koštalo. Jer je trećina stanovništva izginula. On je to radio iz... Čitao sam njegov ispovest lekaru. I to je strašno. On je video da je taj njegov pucanj doveo do nesreće za njegov narod. On je bio u teškoj depresiji u Terezinu pre nego što je umro. Mislio da je sve propada. Preispitivao se u stvari... Nije dočekao to što se... Preispitivao se da li je njegova ideja u stvari bila ispravna ideja. To je bilo, ali je verovao u nju do kraja. Verovao u nju do kraja. I to je važno da se kaže. Veoma tvrd i ozbiljan mlad čovjek koji je do kraja ostao posvećen svoje ideje za koje se borio. I to je nešto što Srbi treba da poštuju. A da li je tebi neko zamerio što si dizao spomenik Gavrilu Princu? Neko mi je pomenuo, ali sam čovjek koji... Neko od zvaničnika? Da, neko od stranaca, ali ja sam rekao, hvala vam, čuo sam vas. E, dobro, drago nam je da ste nas čuli, čuo sam vas. I nastavio sam da radimo nešto naš posao. Vi razumete da mi nemamo spomenik Stefanu Nemanji, rodonačelniku naše srednjevekovne države. Pa da je u Banja Luci podignuo spomenik Stefanu Nemanju, a da nije u Beogradu. Ali zato ćemo sada podignemo spomenik Stefanu Nemanji preko puta vlade, tamo iza VBA, tamo gde je bio deo generalštaba, na veličanstvenom mestu i moći će naša deca da uče, tu mislim i muzej Nemanjićima da podignemo, da uče o Nemanjićima, da uče o našoj ranoj srednjevekovnoj istoriji, pa sve onda kasnije kako dolazimo nekoliko vekova, šest vekova kasnije do kasne srednjevekovne i moderne istorije Srbije, tako da mislim da je to dobro i da to pokazuje koliko smo svesni. Ali iz prošlosti nikako da preuzmemo neki nauk, jer mi se nismo i na greškama naučili, jer smo ih ponavljali mnogo puta i još tragičnijem obliku. Nemo jedan paradoks, recimo, ne vidimo veličanstvenu odiseju Stefana Lazarevića, čovjeka koji je formirao ovaj Beograd, moderno napravio srpsku renesansu. Znači, posle poraza na Kosovu, posle kad je izgledao da je sve propalo, on pravi državu koja je možda jača u civilizacijskom smislu i modernija u tom dobu nego što je bila država i cara Dušana. Jer već pada Carigrad, pada Vizantija i svi najpametniji ljudi i umetnici dolaze iz Vizantije i oni dižu tu Srbiju koja je zaista u tom času na vrhu Evrope. Dobro, onda dolazi teška 1459. godine, a pre toga imamo Dušanovo carstvo kao vrhunac srpske snage, ali srpske snage koja se videla u oružju, a ne u širenju naših kulturnih vrednosti. Nažalost, što smo nešto ranije imali možda i veću snagu u vreme i kralja Milutina. Dakle, on je do... Evo, ispričaj jednu interesantnu stvar. Kad je u oči Balkanskih ratova... Gde je sad iz 1000... Kad je Milutin? 1321. završio vladavinu. On je 39 godina, mislim, vladao. Pre toga je Dragutin bio 6 godina. Od 76. do 82. od 82. do 1321. Milutin. Mariću, kako su se zvala sva braća Stefana Nemanje? Tihomir, Stracimir i Nemanje. Tihomir, Stracimir i Miroslav. Nemanje je bio četvrti. Da, da. Zavide otaca, Tihomir, Stracimir i Miroslav. Meni su rekli, pitaj Vučića kako se zove otac Stefan Nemanje, kada je sigurno ne zna. Evo, zavida, zna to otkriveno. Zavida mu je otac. Njegovi sinovi su Tihomir, Stracimir, Miroslav i Nemanja. Sinovi Stefana Nemanje koji je vladao do 1196. godine su bili Vukan,
a on u četvrtom kolenu dalje ide do supruge, do Milice, supruge kralja Lazara, cara Lazara Hrebeljanovića. Dakle, Vukan, Stefan Prvovenčani, koji je krunisan rimskom krunom 1217. godine, i Rastko Nemanjić, da li će ove godine biti 1219. arhijepiskopija. Mislim da će biti. Sljedeće godine je velika godina i važna iz mnogo razloga. Sinovi, samo da vidiš da sam dobro učio, sinovi Stefana Prvovenčanog su bili, to ne znaš, Mariću. Kako, ne znam. Ko? Ajde da kažem nešto što niko ne znam. Ajde, nema, pusti da čujem samo. Ko su bili sinovi Stefana Prvovenčanog? Vladislav, Radoslav, Uroš. Radoslav, Vladislav i Uroš, tako je. Radoslav, Vladislav i Uroš prvi, sinovi Uroša su bili Dragutin i Milutin. I Sava drugi, koji je bio posle Svetog Save arhijepiskop. A Milutina su bili Konstantin i Stefan Dečanski. A onda ide Dušan, pa ide Uroš drugi, pa Lazar i tako dalje. Slušaj ovako. U oči... Ja prešao je na ti. Nisi primetio, slušam samo sebe, tokom cele emisije. Ali... Skidam kapu Mariću, izvanredno znam srpsku istoriju. Evo, u oči Balkanskih ratova, najpametniji Srbi, znači i Cvić, i Slobodan Jovanović, i Skerović, su poveli jednu polemiku, koju sam ja čitao, nisam mogao da verujem da li je to normalno. A Skerlića si posebno cenio? Svakog sam cenio, ja svakog volim. Mada najviše volim Slobodana Jovanovića i Bogdana Popovića zbog tog beogradskog stila, tog humora, to nešto. I kaže, oni se razmatraju, šta da radimo mi sa Srbijom? Kaže, da li da obnovimo Dušanovo carstvo ili je dovoljna Milutinova kraljevina. I uvek su Srbi u tome se gubili. Ja sam setio toga, ja sam to čitao 90. godina, kad nismo znali čemu težimo. I ja mislim da je sad prošlo vreme borbe za teritoriju, nego se napravi moderna Srbija, jaka zemlja. Čak i Nemačka je shvatila da Markon može da stigne tamo gde ne mogu tenkovi. I ovo je veličanstveno što mi, bez obzira na ove sukobe sa Prištinom koje imamo, Priština je vrlo privlačna destinacija za izvoz srpske robe. I čak ono vreme kad smo... To za nas ne mora bude izvoz, već prodaja. Kako mi kažemo, nije izvoz, ali prodaja i potpuno ste u pravu. Ovo je bila jedna od stvari koja mene mučila u mom odrastanju, to zbog ove dece govorim, i sazrevanju. Kao klinac uvek mi je bilo najvažnije da se dokazujemo koje je čija teritorija i tako dalje. A tako smo svi vas pitali. Danas mi je moguće, ali danas, znate, kad odete u Austriju i pogledate jedan Beč, nije Austrija velika zemlja, nema ni izlaz na more. A znate li koliko su im veći prihodi nego Hrvatskoj od turizma? Pa Beč ima prihode koliko cela Hrvatska. Samo Beč. Imaju manje problema nego što je ona divna Austro-Ugarska imala. Imaju mnogo manje problema nego što je Austro-Ugarska imala. Bogatija je zemlja, tako mala. Ali su uspeli da urede i da naprave to. Mi to moramo da uradimo. Mi moramo ekonomski da širimo svoje vidike i da olovku kojom zašiljemo postižemo dobre rezultate, a ne puškama, tenkovima i tako dalje. Puške i tenkove i avione moramo da imamo da niko drugi ne bi pokušao da nešto uradi protiv nas. Tako da, da, ekonomija je nešto što jeste najvažnije i kada to budemo mi dobro razumeli, i to treba da bude i naš nacionalni ponos i naše nacionalno dostojanstvo i ono što hoćemo da širimo i da pokažemo i Evropi i svetu, onda mislim da ćemo da imamo veliko poštovanje svuda u zemlji. Uskoro sledi ideja jedna Digital Srbija. I ponosan sam na činjenicu što je Ana Brnabić uspela da angažuje, dakle, tu dolazi od nekih kuća inostranih, od Ringiera, ali tu i Microsoft, ali tu dolaze i naše najbolje kompanije, i Seven Bridges i Nordeus, ovi klinci koji su čudo napravili. Dakle, da u tome... Pravi kompaniju koja vredi 2 milijarde sa video igrice. Da sad toj deci kažem... To su bili košarkaši. Da sad toj deci kažem da šta su uradili. Bio sam kod Putina i Medvedeva, oni su pozvali sve najveće stručnjake za IT sektor iz celog sveta. Veliko predavanje. I doveli su Britanci iz nekog od tih njihovih časopisa za digital za ceo svet. I kada su rekli, ništa njemu ne znači Aleksandar Vučić, to je neki mali iz... Ali kada su rekli iz Srbije, ej, ti si Nordeus, ne, nisam ja, to su neki pametniji klinci. Ali odjednom su svi aplaudirali... Ne znaju ni da se nalazi iz NLB banke tamo. Pred Medvedevim, dakle, pred Medvedevim koji je bio glavni govornik na tom skupu,
Taj čovjek je rekao da mnogo bolje poznaje neke Nordeus iz Beograda i Srbije nego bilo koju drugu rusku kompaniju. Možete da mislite, ja sam ovako kao kvasac rastao, otprilike bio srećan da mnogo što se tako nešto dogodilo. I to je kao i pre neki dan. Kao i pre neki dan. Obišao sam u Jagodini, fabrika nameštaja jela. Čovjek kaže, nismo znali za te subvencije, sad uzmem subvencije, kažem, pa na što ćeš da potrošiš, hoćeš to da potrošiš ili mi to dajemo, pa ti kako hoćeš. Ne, hoću da kupim još mašine, hoću još opreme da kupim. Otišao sam u Veltech i u Chipsway ili tako nešto zove kompanije, čačanski čips pravi. Dajte nam to i to, mi to pravimo dalje, pravimo najbolje. I srećan sam kada to vidim. Ne možete osmeh da mi skinete s lica. I nije problem, država će da pomogne. Samo nam dajte projekte, samo pokažite da možemo. I vidite da možemo. Ti ljudi prave razliku. Nisu se oni setili na tom skupu da li smo i koliko mi pomogli nekome te i te godine. I to moramo da radimo. I moramo svoju nacionalnu svest da podižemo. Zato su i sve ove stvari o kojima smo govorili važne. Ali moramo da gledamo u budućnost. A mi moramo da smislimo novi način razmišljanja. Već su neki na čipsu u Srbiji zaradili 200 miliona evra. Znači, to su ovi momci iz Marba i da. Andrej. Znači, i ovi. Jedna ideja možda vredi 2 milijarde. Može... Što sad drži, ovaj drži Bambi, sad ja mislim to Bambi mu napreduje po 15-20% svake godine, odlično ime. Ne, Knjaz Miloš, Bambi i Imlek, oni su menadžment uspostavili. Znači, pametni ljudi iz Srbije, znači, ne treba to da, vlada treba da stvori milje. Tako je, naše ne poslove može da vlada i ministri se bave ekonomijom. To moraju neki pametni ljudi, ko neki umetnici, da od toga prave čuda. Da im svašta pada na pamet, vlada može samo da im pomogne. Mi imamo jedan paradoks. I ti si premijer. Najbolje je ekonomija išla kad si ti raspisao neke izbore, kad je bila neka tehnička vlada. I to je bilo jednog leta, sad pre 2-3 godine. I sam si video da su pokazatelji bili fantastični, da je sve krenulo. Ne, bilo je zato što je bilo su letnji mjeseci. Jer se političari nisu mešali u posao. Ljudima koji to znaju. Nije to baš tako, Milomire. Ali lepo zvuči. Pa to što vam lepo zvuči ne mora uvijek da bude istinito. Ali je istinita sljedeća stvar. Da sad i kad imamo izbore, to se nama u deficitu ne vidi. Zato što su neki drugi ljudi ranije koristili izbore pa bacaju pare. A pogledajte, šta sam ja to obećao sad pred izbore? Šta smo mi to dali nekome pred izbore? Ništa. Daćemo kad se izbori završe. I neću ni da govorim šta. A daćemo kad se izbori završe. A ne pre izbora. Zato što a koliko su koštali izbori ranije? Koliko hoćete. Evo recimo prodaja Mobtela jesu koštali jedni izbor. A sad se nasmijem kad mi neki kažu da su protiv prodaje Telekom ili privatizacije Telekom ili bilo čega, a prodali su Mobtel, tuđi Mobtel, dok ste rekli keks, istrpali to negde, da ne znate ni gde je taj novac potrošen. Nisu putevi napravljeni, niti su neka hidrocentrala, ni termocentrala. Zato što ste imali veliki, zato što smo imali od tada, smo već krenule sa značajnim budžetskim deficitom i morale su budžetske rupe da se popunjavaju. U svakom slučaju, mislim da je strašno važno da izbori ne menjaju pristup vlade budžetu. Da se zna kako se novac iz budžeta troši. Da mora da postoji odgovornost i disciplina. Ja ljudima kažem kada dobijem svako jutro iz trezora izveštaj i sad kad dolaze 9. kada mi, pošto penzioneri dobijaju 10. i 25. dakle, pa da li ćemo da menjamo datume, nećemo da menjamo, pa odlučuju jedan put. Pa da li ćemo jedan put da im isplaćujemo ili dvokratno, pa onda ljudi ne bi, bolje im je dvokratno, više bi potrošili, te penzije nisu visoke, naravno. Nismo mi nasledili društvo nemačko ili austrijsko, pa sad da imamo ne znam šta. I sad, kad sve to dođe i negde 9. pa dobijem ili uveč ili 10. ujutro iz trezora, pa kad vidim koliko je skinuto sa računa i koliko je manje novca, teško vam je do 15. I sad svaki put je borba koliko će prihodi da budu. I zato sam zahvalan svim ljudima i čestitam svim dobitnicima u ovoj nagradnoj igri. Kao što vidite, svi dobijaju automobile jer je vlada obećala, svi dobijaju stanove jer je vlada obećala. Jer prikupljanjem tih računa... Ali iznenađu se koliko je ljudi poslalo. Zato što ljudi vole... Znaju da je to dobro za njih, za njihovu decu, za puteve, za bolnice, za škole. Na taj način mi gradimo puteve, bolnice i škole. Ja da vas pitam, hoćete dobrovoljno dati nešto? Pa nećete, Mariću, nikada. A ovo je način da to kontrolišemo, da se niko ne bogati enormno ili da se bogati onoliko koliko može u skladu sa svojim znanjem, ali da državi ne ostane dužan, da državi plati porez.
Ja se radujem svakom plaćenom porezu, to je moj posao, a ne da idem sa demagoškim pričama, nemojte da plaćate porez. To nek vam priča neko drugi. Glasajte za njih. Glasajte za ove što vas lažu svaki dan, da će sve da bude idealno, samo za njih da glasate, a pojma nemaju ni kako, ni šta, ni o čemu se u državi radi, ni kako sa bilo čim da izađemo na kraj. Ja te priče da pričam ljudima, niti hoću, niti mogu, niti me to zanima. Znači, gledamo se nešto u Srbiji promenio, mi sećamo se onih priča Vuka Draškovića, opozicije iz vremena Miloševića. I tad je bilo da treba narod lagati besramno, da se priča ono što biti ne može. Dobro, malo je ovo sad preterivanje što radite, Mariću, ali sad nešto drugo kažem. Ali pričali su, hvalili su se oni kao da to prolazi kod nas. Ali evo imam ja pitanje jedno. Slušali ste, ljudi su 5-6 meseci u kampanji. Već 20 dana je zvanična kampanja traje. Pre toga ko zna koliko je počela suštinski kampanja. Kažite mi, molim vas, koju ste to ideju važnu za Srbiju čuli? Pa to je prilike kao na izborima za mis Srbije ili Jugoslavije. Kao kad pričaju onoma neke... Nemojte da podcenjujete te devojke. Pa dobro, ali kaže, mi smo za mir u svetu, mi smo da zaposlimo ljude, da delimo plate, penzije, to pričaju... Samo to da su za mir u svetu mnogo je bolje nego da vešaju na bandere. Ne, a to pričaju lepotice. Oni ne pričaju da su za mir u svetu. Pa zato i kažem. Da. Ali ovo da će da zaposle, da će dele narodu pare, da... Ali nešto, ne znam, da veruje narodu. Da li veruje samo za bandere ili im veruje i za ove plate? Ja im verujem, nažalost... Samo za bandere? Uglavnom za bandere. Verujem im ponekad i za metak u čelo kada bi imali hrabrosti za to. I kada bi im neko to dozvolio. Srećom, to im nećemo dozvoliti. Nećemo im dozvoliti kao država, nećemo im dozvoliti kao građani i kao narod. Onakve slike kakve smo gledali sinoć, slučajno ili to prosto ne smije u Srbiji da se ponovi bilo kome, bilo kada. Sa druge strane, ovo sam pitao, zato što obratite pažnju, vi govorite, obično svi žele da napadnu, kažu tabloidi su krivi, pa je ne znam kriv Vučićević zato što je preneo ono što su na nekoj televiziji objavili. Nije problem što je ta televizija objavila, ali je problem to što je objavio Vučićević. Pa je kriv ovaj, pa je kriv onaj. Hajde uzmite mi te vaše mnogo ozbiljne novine koje podržavaju dosovske kandidate. A šta ste to pametno u njima pročitali? A šta ste u njima pročitali sem Vučiću, majku ti tvoju, a ovo sam ublažio, mnogo je gore od toga. Mnogo prljavijih stvari ima od toga. Da, dobro, si rekao nikada nema posebno intervju da tebi niko nije psovao majku. Pa nije, kažem, taman još i to da se dogodi. Rekao sam da je to bezmalo došlo. Da, psovali su Maji Gojković, psovali su Marijanu Rističeviću, na nesreću majka mu umrla 2 dana posle toga i niko nije rekao ni izvinite zbog takvih stvari. I onda su nas još ubeđivali u tih bezbroj laži. Sećate se kad su izmišljali da sam nešto rekao za porodilja, nisam, govorio sam o ovakvima kao što sam ja, teško da mogu da budem porodilja, ali ni to im nije smetalo. Dakle, uvek imate te priče različite u kojima ljudi jednostavno neće da čuju i neće da saslušaju argumente. A kad ih pitate, kažete mi šta je to što ste ponudili, pa mi to ne znamo. Oni ne znaju ni kolike su prosečne plate bile. Oni ne znaju ni kako bi to uradili. Pitajte ih šta je deficit, šta je fiskal uopšte. Ne znaju, ali nije mnogo ni važno. Važno je da znaju šta bi to trebalo da se meri i uživaju u tome i to je valjda glavna stvar očekujući kako ću sad razmišljajući o tome kako ću ja da budem nervozan, pa ću pogrešno da reagujem i tad su oni pobedili na izborima. Čekaj, je li normalno da se neko kandiduje i da kaže da je moj predizborni moto, kaže čiji je veći u Srbiji? Ja nisam mogao da verujem kad sam to slušao i čitao. Nije to bio... Čak sam pravio emisiju jer kod mene su svakojaka ludila dozvoljena. Pa kad sam to video, ja kažem od ovoga dalje ne. Ja nisam razumeo da je to na takav način napravljeno, osim što sam video da su neki pokušali da prave od toga politički problem i da kažu da je neko cenzurisan zbog takvih stvari. I sad vi pogledate, neko kaže ovo se Vučiću nije dopalo, zato neće da ide u emisiju. A onda neko uzme i objavi to što su oni rekli da je cenzurisano. Pa evo, nije cenzurisano, objavit ćemo ti sve. Sve to što si rekao. Može, 5 puta. Može, nije nikakav problem. 100 puta će da ti objavi to što si rekao. A je li ti to politička borba?
Jel ti to jedini argument? Nema problema. Vi merite takve stvari. A ja ću da merim broj radnih mesta i ponosa na činjenicu što je danas iz Nacionalne službe za zapošljavanje rečeno da danas imamo najmanji broj nezaposlenih od 2000. godine. To je ono što bih ja da merim. A vi, ako nemate... Ako nemate pametnija posla... Ali pri svemu tome, išli ste dotle da optužite državu za cenzuru. Da optužite bilo koga ko je predsednik vlade za cenzuru. Vas nije stid, nije vas sramota da takve reči izgovarate, takve ideje imate. To pokušavate da zloupotrebite na takav način da svojoj državi, da svojoj zemlji nanesete štetu. A onda kad vam neko donese ogledalo i kaže evo samo ovo si rekao, nema problema, pustit ćemo to što si rekao. Ej, strašno mrzim to ogledalo. Ej, ti Mariću, ej, ti Vučićeviću, ej, ti, ne znam, Mitroviću, ovo ili onaj, pa vi ste zlikovci, pa treba vas pobiti, što ste to pustili? A juče su rekli, pa to je cenzura. Ali evo, pa i dogovorite se, hoćete li... Ja sam stari čovek, staro. To ogledalo da zabranimo u Srbiji. Kova i mi smo imali tad neku priču, ovako, pošto smo tako staromodni, i Metuzalemi i ta su nas učili, ti stari pametni ljudi, kaže najvažnije sine da ti ujutro smeš da se ogledneš u ogledalo, da nisi juče uradio nešto nepristojno. Ne, imaju strah od ogledala, strašan strah, i to je uvek histerična reakcija kada samo pustite bez ikakvog komentara ono što su oni rekli. Ljudi, zamislite da vi večeras pustite našoj naciji. Poslednji put su ga ljudi videli ili zapamtili, pošto umeđu vremenu su ga videli bezbroj puta, ali teško da su nešto zapamtili, kad je digao nogu u skupštini i svirao nešto. Ovo je Radulović. Večeras je čovjek predsjednički kandidat, proglašeni predsjednički kandidat, valjda imaju maniju upadanja u Republičku izbornu komisiju. Zato sam ja rekao da te bandere, oni ozbiljno to misle. Dakle, oni imaju maniju upadanja u RIK, maltretiranja, prebijanja žena tamo i tako dalje, što onaj junak prošli put iz Čačka radio i tako dalje. Dakle, svaki put valjda misle da je to nešto što je dobro Bogom dano. On je, zamislite te sramote naše, predsjednički kandidat upada na sednicu Republičke izborne komisije. Njemu predsjednik RIK-a kaže, molim vas čoveče, vi razumete, vi ste proglašeni kandidat, vi ne smete po zakonu da budete ovdje. Kaže, što ne smijem, smijem ja sve, što sad ti meni kažeš da ne budem tu. Sad to da neko gleda sa strane da se pita šta je... On je došao sa Preletačićem. Ma nemam pojma s kim je došao, on nema pravo, ne sme tamo da bude, nisam... On ima dve liste. A može da ima dve liste? Pa ne može da ima, ali... Ljudi, jel vi razumete, zamislite to sad ja odem na sednicu RIK-a. Jel vi razumete o čemu mi ovde govorimo? Jel vi razumete o čemu mi ovde pričamo? Nažalost razumemo, evo kad smo bili mladi, mi smo bez interneta, bez stranih novina, znali koja je knjiga izašla u Americi, u Londonu, u Parizu, koja nova ideja se pojavila, iako smo bili zatvorena komunistička zemlja. Ima jedna strašna knjiga, Nothing Less Than Victory, od Johna Davida Lewisa, preporučuje Mareću da pročitaš. I mi smo sve to znali. Sad imamo internet, možemo da pratimo sve. I umjesto da pratimo nova znanja, da osluškujemo duh novog vremena, i mi ovde, zašto koristimo taj internet? Da bi dokazali ko je prosti, ko je nevaspitaniji. Pa to možemo i da psujemo u kafanu i na ulici. Ima ljudi koji na veoma pametan način koriste internet i mnogo pomažu i sebi, i državi, i građanima, i skupi se humanitarne pomoći neretko, pomogne se ljudima u nesreći. To ima svojih izvanrednih stvari. Nažalost, ima i ljudi koji pokazuju svu svoju nepristojnost i svoju ostrašćenost. Angela Merkel je rekla da je razumela posle izbora u Americi da više ne zavisi sve od rada, već da morate da vodite računa i o tome da jedna laž na društvenim mrežama može da promeni mnogo toga. A vidite, ja verujem u njen rad i u njenu posvećenost i zato sam siguran da jeste bila toliko uspešna i da će uvek da bude uspešna. Kao što verujem i u naš rad, kao što verujem da to ljudi negde na kraju krajeva vide. Kao što verujem da posle bezbroj izmišljotina raznih ljudi ipak... Šta je tebe najviše pogodilo od svega, a pisano je svašta? Pošto čujem da su držali poseban zajednički štab, dosovski kandidati, kako i na koji način da me provociraju. Kako iznervirati Vučića?
i da on uradi nešto nepromišljeno. Znači, oko toga se prave ti njihovi strah. Ne, pa svišto je toga, kako ćemo da mu napadamo sina, kako ćemo da mu napadamo brata. Nema veze, lažeš šta stigneš, ko što smo i do sad lagali. Kako ćemo da mu napadnemo bilo koga, šta god da uradimo, samo vi svoj posao radite. Znate, kad preživite stvari koje vam je objavljivao najzloglasniji, najprljavije glasilo, ako tu uopšte možete pozovete glasilo, ne na Balkanu, rekao bih da na celom svetu takvog glasila nema, kako je glasilo Milovana Brkića i tih... Teško mi je da kažem i bolesnika, jer bolesnike treba da sažaljevate, a ove ljude, to je teži slučaj od toga koji, ne znam kako bih to nazvao, i to svi znaju. A evo, ja sam ponosan na činjenicu da sam... A znaš li da, recimo, informacije za takve listove, obskurno, daju odmetnuto, obaveštajno, DB podzemlje, da ko zna ko sve tu... Znam i zato tu nema informacija, nego ima uglavnom dezinformacija, jer oni pokušavaju da rade na nečijim psihološkim profilima i da tako uništavaju ljudima života. A ja sam, Mariću, jedini političar u Srbiji koji neće da im plaća reket i koji je tema svakog broja. Ja i moja porodica, svakog broja. Na najbrutalniji i najprljaviji način. Ne plašim ih se uopšte. Napišite, ne postoji više grozna stvar koju možete da napišete. Uveo sam nešto novo. Neću reketašima da dajem reket. Pišite i radite što hoćete. Neću Bandi. Neću. Znate, kad donesete jednom odluku, kad donesete jednom odluku da banditima ne plaćate ništa da biste ostajali na vlasti, nego da ćete da se borite uz sve to i uprko svemu tome, neverovatno je koliko se dobro osjećate. Neverovatno je koliko se dobro osjećate. Ja vidim kako i mnogi moji prijatelji trče na dogovore sa njima. Odu da obavljaju razgovore, pa daju od 500 evra do 5000 evra da o njima ne pišu. Je skuplje platiti da tebi nešto lepo napišu ili da ovako ljudi šta ti kažu koji idu na te razgovore? Pa ne kažu mi, samo iznena da vidim da o njima više ne pišu. Ali neki listovi napadaju... Ali znam, imam trojicu prijatelja o kojima i dalje pišu koji također neće da plaćaju reket. Izgleda ovo što neću da im plaćam se prima, Boga mi, u narodu i sve je više onih koji neće da plaćaju. Meni se žale neki prijatelji koji su masakrirani u novinama, išli tamo da kupe neku lepu priču o sebi, kaže, ne može, kaže, plaćeno je protiv tebe još dve nedelje. Ti možeš da odaberi... Vi se smijete, ovo je istina. Marić ponekad ume da se našali, a ovo što vam je rekao, to je istina. Imamo protiv Vučića celu godinu plaćenu. Oni su napred godinu uzeli protiv Vučića. A posle, iduće godine, vi možete sve lepo o vama, a možete da platite i najgore protiv god hoćete. Nažalost je tačno, ali to vi znate bolje nego ja, Marić, to su... Znam ljude. Pa zato i kažem. Znam ljude, znam ih i iz boljih dana, nisu oni uvek bili takvi. Bilo li je nekad boljih dana s njima? Ali, šta tebi kažu, kad se pojave o tebi neke priče, šta ti kaže majka, ona je bila novinarka, otac je radio... Redko me viđa, pa mi ništa ne kaže. Jedan put me je zvala, ne znam šta je bilo... Čekaj, ti zove nekad majka i kaže, pročitala sam... Jedan put me je zvala i plakala je, ne znam, neka je gadost bila i rekla mi je, jao je sin, izvrljao sam, šta vidiš, što plačeš, šta je bilo? Pa znaš kako ti or, ja sam te ja zvao da plačem, ja sam te ja zvao da kukam, nisam. Joj, zna majka, ajde ti. A ona je novinarka, ona to zna. Ja nisam tako, znaš, mi smo malo drugačiji muškarci kod nas i ne umemo da pokažemo emocije prema majici, tako da mi samo nju držimo, ne mešaj se to, mi ćemo to lako da izdržimo i nije strašno. To mi se jednom desilo, pre 2-3 meseca je neka baš gadost bila i to je nju pogodilo, tako da, ali pa što sad, to je život. Plače i majka mnogi od ove dece, što je komšija, rekao komšiji, ništa strašno. Dešava se u životu. A ti htio da budeš novinar? Ti si nešto na palama? Pa jesam, ali to nisam želeo da budem. Želeo sam da budem pravnik. Kupovao sam knjige Filote file, ako se
Pa ti, vi se sjećate, Marić. Ne, on je legendarni advokat. Legendarni advokat i Veljka Guberine, dakle, to mi je bio, već sam u srednjoj školi. To su bili simboli, najveće zvezde. Već sam u srednjoj školi, ja čitao sve Veljka Guberine i Filote File, želeo da budem pravnik, maštao da budem advokat ili sudija. Ali jedno vreme si na Pavama se bavio novinarstvom. Ja sam, ali zato što sam govorio engleski, pa sam mogao da prevodim samo u tom smislu, možda jednom, dva puta. Ima na YouTube-u neki tvoji prevodi kad dođu neki strani novinari. Nešto na srpskom. Ima svašta na YouTube-u. A dobro, i to je značajno. Može se vide neverovatne stvari, svedočanstva. Život, radio sam od kelnerskog posla do prodavca u hardware shopu, sladoleda na sajmovima i tako dalje. Trudio se da zaradim neki dinar. Snalazio se čovjek. Nije to sramota. Kad god radite, nije sramota. Sramota je da kradete. A kad radite, koji god posao da radite, nije sramota. I ja mislim da to ljudi treba da znaju. Pričao, zavno si pričao o ovim navijačkim danima. Ti si bio ponosan. Tako su me pitali. Pitali su me za taj moj barabski deo da bi uvijek mogli da iskoriste to nekad protiv mene. Ma ne, ali ti nisi to ništa ni krio, ti se ponos zašto. Pa neko mi je kad sam išao u Hrvatsku ili negde rekao mi je, kaže, ej, mi znate, mi imamo ovde vaše kartone ili taj nešto. Aj, molim vas, objavite ako možete u nekom udarnom dnevniku da mi malo podignete rejting, nemam nikakav problem sa tim. Tako a šta je da, hteli su da objavim? Ne, za nekome. Ja mislim da sam prvi put išao 84. u Zagreb, 14 godina sam imao i tad su nas priveli sve, a 14 godina, Balavac. Mislim da me Krle, Ljubomir Stanković me pravo imao, on je bio 7, 8, 9 godina stariji od mene iz bloka. Ja sam ja išao sa njima i sačekali su nas tamo iza njihovog tog kolodvora. Oni gađali nas, nešto mi njih. Držali nas tamo u onoj marici kolima pola dana i onda nas pustili kući. A to su bile tad velike tuče i u Beogradu i u Splitu. Pa nije to bilo baš tako strašno. Bilo je tad više časti nego što ima danas. Nije, tako pričalo se tad da je rat počeo na fudbalskom terenu, da na onoj legendarnoj... To je toliko naivno, to je toliko naivno, bio sam naravno, to je toliko naivno da nema reći. To je samo uvek bilo prikaz svega što se zbivalo u državama i narodima. Prosto, ali evo, to se nastavilo i ponovo su tuče, evo sad, pre neki dan, juče su bile tuče među navijača Hajduka i Dinama, gdje su navijači Hajduka pevali četničke pesme. Hajduka i Rijeke. Zato što Riječane nazivaju Srbima, pa su im stavili transparent moram. Čekaj, oni su pevali četničke pesme. Mala barka. Nisu čak četničke pesme, ali dobro. Ali ima i to. I svašta se dešava u tim navijačkim... Marić je postao jedan od vođa navijača u Hrvatskoj, pa zna sve što pevaju. Ne, ja pratim. Ja čak slušam i Thompsonove Marić, pesme. Marić, imaš neko važno pitanje za narod, kao ja predsjednik vlade sam ovde. Jer ja vidim koliko on krade ove pesme četničke i ljotićevske. Ja sam to sve analizirao i jedan put ću napraviti emisiju o tom. Ja, o Thompsonovim pesmama. Da, jer su to pokradene. I ovi iz Čavoglava da dovedete. Ne, to su četničke i ljotićevske. Nisu sve, neke... Samo su je, ista je melodija, samo je stavljen tekst. To je bio slučaj, to je bio slučaj i deo sa partizanskim pesmama, a i kasnije su zavljeni. To je ista, svi su menjali tekst. Slična matrica. Slična matrica, marševska matrica i onda samo refren menjaju. Imali još neko važno pitanje ili da privodimo kraju, da ne traje? Ne, moramo duže. Pa parovi su gledaniji, Mariću, dajte. Ne, mi smo bacili pod noge te parove i taj reality. Ili su parovi bacili nas pod noge? Ne, mi smo njih. Ali često pokušavaju ljudi da ismeju politički život u Srbiji, i parlament, i ozbiljnu politiku, da predstave da je to neki reality, da je to nešto neozbiljno, da u Srbiji ne može ništa da se uradi. I ljudi sa posmehom gledaju svaki pokušaj da se u Srbiji uradi nešto veliko. Jer nekad su bili šampioni Branko Pešić, pa se zna da je napravio Gazeu, pa se zna da je Žika Kovačić napravio Interkonti i Sava centar, pa se zna šta je ko uradio i po tome se ljudi... Pa se zna, pošto to govorite, kako će koridor 10, istočni i južni krak, da bude završen u naše vreme. Pa se zna kako smo sve fabrike od Ikea, Lidla, do svih ostalih ovde, kad idete preko Pećinaca ka Šidu, i kad idete ka Novom Sadu, gotovo svaku sam otvorio od logističkih centara do fabrika. Pa tako kad pogledate Železaru danas koja radi, zna se ko je spasao, što je bilo malo važnije od sve, gotovo svega ovoga što ste napravili. Znaju ljudi na kraju krajeva i ne mislim da postoje svi ljudi koji bi to...
Ne mislim da su svi ljudi tu da podcenjuju. Ljudi vole svoju državu, Srbi, ali i svi drugi građani Srbije vole svoju zemlju. I bio sam zato srećen kada sam vidio i reakciju i govor Ištvana Pastora je nešto što je bilo veličanstveno u Subotici, nešto što će decenijama biti značajno za odnose Srba i Mađara i zahvalan sam mu na tome i ja mislim da je to važno za sve nas. Taman koliko je važno da imamo dobre odnose i sa Bošnjacima. Ne mislim ja da ljudi ne vide da li neko radi, ali tačno postoji jedan deo lažne elite koji oni misle da su tih 100 ljudi, među njima ima zaista izvanrednih ljudi. Izvanrednih ljudi. Da ja kažem da Predrag Ejdos nije strašan glumac. Ej, pa kakav bih ja čovjek bio? Strašan je glumac. Ti poštoješ i te ljude koji strašan su glumac. Za druge ne mogu da poštojem one koji bi da šamaraju ljude. To ne mogu da poštojem. Ali da ja kažem nešto za njihov, za vrhunske glumce i za nikakvog smisla. I za Dudu Ivkovića. Šta god mislio o njegovim političkim stavima i šta god drugi ljudi govorili, ja to isto mislim, on je ovu zemlju zadužio. Kao i mnogi drugi. Ali, mislim, imaću ja listu od 300. Dakle, sad, ali to ne mislim da treba da znači običnom narodu da zbog toga treba za nekoga da glasa. Obični ljudi treba da glasaju za sebe, za svoje porodice, da razmišljaju o svojoj budućnosti, o svojoj deci. Da se oni, jer ja želim da imam isti odnos prema seljaku u Smoljincu kod Malog Crnića, kao i prema vama, Mariću, i nije mi vaš glas važniji od njegovog glasa. Jednako su važni. Jednako hoću da se borim za svakog čoveka. I ne mislim da oni imaju prednost zato što su nešto poznatiji. Baš me briga što je neko poznatiji. Svaki čovek ima jednaki značaj. Svaki čovek mora da bude ravnopravan u ovoj zemlji. Svaka žena mora da bude ravnopravna sa svakim muškarcem. To je politika za koju se borimo. Zato su i u Americi promenili stvari. Ali ste da dovedete... Trump je pobedio iako je Hollywood bio protiv njega. Nema celebritija koji nije bio direktno protiv njega pa je pobedio. Neće narod, zna narod da odvoji super, tebe volimo najviše na svetu kao glumca. Ti Meryl Streep, genijalna si glumica, ali mi ovde biramo nekoga ko će da vodi našu zemlju, ko će da brine o našim mostovima, ko će da brine o Bliskom istoku, onoga ko će da brine o našem zemljištu, o našim farmama. Jednostavno, ljudi su osetili da hoće neku drugu priču. Znači, ta priča establishmenta koja je trajala decenijima, u glavama ljudi se srušila. A pogledajte, uglavnom imate taj establishment nepromenjeni. To vam je uglavnom elita već 30, gotovo 40 godina lažna elita. Znači, oni su uvek u pravu, uvek su... I uvek imaju moralni autoritet da vam drže pridike, čak i kad ni za šta nisu u pravu. Koju su to oni značajnu knjigu napisali? Šta su to veliko uradili? Kad su poslednju pesmu napisali? Pa najsmešnije je kada govore... Kada oni koji su... I kaže, ja sam elita. Pa svaki čovjek koji za sebe kaže, ja sam elita, on je smešan čovjek. A Marić ovo pogađa s razlogom, reći vam zašto. Zato što oni koji prodaju novine 4000 primjeraka su elita, a Marić koji gleda milion ljudi nije elita. I to tačno je, nije fair. Ali šta ćete, zato su i ova deca i ja zajedno sa njima. Ja sam valjda glavni sendvičar ili kako već. Mi smo svi sendvičari, ništa u životu ne umemo, sve za sendvič. Radimo, a oni to rade iz najviših ubeđenja. Uglavnom za pare koje mi treba da im damo za jednu, drugu ili treću stvar, ali oni ne jedu sendvič, oni jedu kavijar od toga. A mi samo jedemo sendviče, ali mi sa tim sendvičima ih pobeđujemo u svakom selu i u svakom gradu. Ali njih je najviše matirao Slobodan Milošević. Nisu mu oprostili nikada. Kad je Slobodan Milošević u nekom besu rekao, pa kaže, meni je važnija svaka zemljoradnička zadruga od svih vaših akademija, udruženja, tih lažnih elita. Nije tako Slobodan Milošević rekao. Slobodan Milošević je imao nešto drugo, ali dobro bi bilo i ja sam amatorio, mogao bih nekada vam budem sekundant po tom pitanju. Milošević je imao veoma negativan odnos prema advokatima. I on to nije krio ni na jednom mestu. Dakle, on i u partiji, kad mu neko dođe, kada čuje da je neko advokat, on je... iz meni potpuno nepoznatog razloga imao tako negativan odnos. Ja sam jedan put rekao, pa ja bih voleo da budem advokat, da položim pravosudni ispit. Sad sam na postdiplomskim studijama, dobio sam tada iz društvene metodologije i pravne metodologije 10 na postdiplomskim studijama, ostao sam magistarski.
kažem, a svejedno volao bih ne, šta je bilo, o čemu se radi. Izgleda neka negativna iskustva, imao advokati, taksiste nije volao iz meni nepoznatog razloga. Zašto taksiste? Nisam nikada volao. Razumem advokate, ali zašto taksiste? Ali advokati su bili broj jedan. Posebno taksisti koji su narodni ljudi. Taksisti su narodni ljudi. Brana Crnčić je pričao jednu scenu. On je dovodio razne ljude da upoznaju Slobodana Miloševića, pošto je on kao šarmer ga osvojio i često je... Brana je svakog osvojio. Da, ali on je često dovozio, meni se čak Mira Marković koja je pisao u Dugi žalga, taj tvoj Brana Crnčević, on mi opija muža, on kad se vrati kući, on samo prepričava njegove viceve. I Brana je dovozio razne ljude, Dušana Kovačevića, koji je Mihizu rekao... Sada vam kažem, ovo deco liči na naše kafanske rasprave iz Trešnje na Banovom brdu, tamo smo se mi ponekad nalazili. I sad, Duško Kovačević je posle sutra sa Milošićem rekao Mihizu, šta ti kaže Mihizu, u odnosu na njega ti si čist Hrvat. Ali kad je doveo Matiju Bećkovića, koji je bio tad predsjednik svih Srba sveta, to je bila neka organizacija, Matija Bećković pokušao bude duhovit i rekao, vi ste samo predsjednik Srbije, a ja sam predsjednik svih Srba sveta. Ovo Milošić je ga gledao i rekao, brani Crnčiću, kada slušaj, brani. Sve sam vidio ove te vaše književnike, levo, desno. Svaki moj član gradskog komiteta je pametniji od svih vas. Ne mislim da je to Milošević rekao. Nisam bio neko ko je bio njegov prijatelj. Niti bi to bile istine, niti bih smeo time da se hvalim ili da kudim bilo koga. Nije mi Milošević delovao kao čovjek koji bi to izgovorio. Nije mi delovao kao čovjek koji bi to izgovorio. Nije uvek poštovao političke protivnike. O njima se loše izjašnjavao i izražavao. Ali ne mislim da je bio čovjek koji bi protivnika podcenjivao ili nekoga ko drugačije misli na takav način podcenjivao. Evo, recimo, ti si ušao u ovu kampanju i rekao si da je moguće da izgubiš. Ljudi su to shvatili kao ironiju, jer govoriš sa pozicije apsolutne podrške u Srbiji, gde se govori da li ćeš dobiti 56 ili 55 ili ko zna. Da li vi mislite da je moguće? Pogledajte sad analizu, dakle, od ovih kandidata koji bi trebalo da pokrenu ljude koji nisu zainteresovani za ozbiljan izlazak na izbore, dakle od tih koji šalom i vicem žele da privuku pažnju, do kritičara sa najudaljenije levice do najudaljenije desnice, svi su se kandidovali. Desetorica koja kupe kompletan spektar kompletnog biračkog tela u Srbiji, a vi treba da dobijete glasova koliko svi oni zajedno i koliko imaju svi oni zajedno plus nevažeći listići. Ako mi vi kažete da je to lako i da je to realno ili jednostavno izvodljivo, ja ću vam reći da nije. I ja to ne pričam tek tako i tek onako. Ljudi su videli jednu stvar pred prethodne izbore. Ja sam im rekao, zato sam u onom ponovljenom krugu za parlamentarne dobio više glasova za oko 5-6% nego što sam dobio na samim parlamentarnim izborima kao stranka, dakle, nego što smo dobili tad. Zašto? Ljudi nisu verovali da će oni svi da se udruže. Ja sam tad rekao, bit će im potrebno 24 sata da se udruže. 24 sata im je bilo potrebno da se udruže sa ambasadorima, da se svi međusobno udruže, da počnu kao ove večeras, kao da su mu tata i mama to kupili, upadaju u RIK, tuku žene, rade šta stignu kako stigne. Možda ostaje. Da li su neki ambasadori tražili od tebe da određene liste na parlamentarnim izborima pređu cenzus? Od mene nisu tražili, ali način... Niti to neko smije da traži od mene, ali niti sam ja taj koji o tome donosi odluke. Ali da sam video da su pokušavali, da su bili zaprepašćeni i iznenađeni činjenicom da po drugi put dobijamo 48,3% glasova i to na veću izlaznost. Bili su zaprepašćeni, nisu se tome nadali, želeli su da mi budemo slabiji, da bi mogli kao lutkarskom pozorištu... Projekat je bio da SNS padne na 37-38% i da počnu kombinacije. Tako je, da mi onda zavisimo od koalicijonih partnera i da onda oni mogu preko njih nas da ucenjuju, da uvek mogu da nam traže političke ustupke u razgovorima sa Prištinom, u razgovorima u regionu i na sve druge načine. Uvek im je lakše kada imate ranjivog protivnika na unutrašnjoj sceni nego kada imate nekog jakog. I zato im nikada nisam odgovarao kao snažan. I nemojte da imate iluziju, ja to danas znam. Niko ne želi
od njih da mi pobedimo u prvom krugu. Oni bi želeli da to bude mučno, da to bude ovako i onako, da bismo što više zavisili od njih. I da bi bilo kao u lutkarskom pozorištu. Malo jednog ovamo, jednog onamo. Kao što su radili sve vreme. Kao što su se sve vreme igrali od 2000. godine. Da, neki ozbiljni diplomate kažu ipak je možda i bolje ovako, jer s Vučićem znamo na čemu smo, svi možemo i da se dogovorimo ovdje. Sa mnom svi znaju na čemu su i građani Srbije i svi drugi. Zato što ja mislim da je to fair da ljudima kažete kakvu ćete politiku da vodite. Ja neću da vodim politiku dodvoravanja narodu. Neću da se udvaram nikome. Ali ću da zaštitim ljude na ovakav način kao što sam i večeras činio i od onih kojima niko ne smije da izgovori ništa. I ovim kriminalcima iz tabloida i ovima koji bi da vešaju po banderama i da udaraju šamare i ovima koji bi metak u čelo. Evo, jutro su bile kod mene žene koje se žale da jedna sprega sudskih veštaka, advokata i istih sudija njima otima decu i je dodeljuje muževima koji imaju istaknute položaje u društvu, da li su u biznisu, da li su u politici. I one kažu da ne znaju šta da urade. Ti si rekao da razumeš te žene i da deca treba, mala deca od 4-5 godina treba pripadaju majke. Ja sam rekao jednu stvar. Verovatno sam pogrešio na RTS-u. Rekao sam ono što mislim i osjećam. Negde je meni kao čovjeku bilo uvijek prirodno da deca pripadaju. Rekao si svoju mišlju. Rekao sam šta ja mislim i pogrešio sam, verovatno, jer to moguće da sam nekim očevima oduzeo pravo i koje bi zasluživali. Ali ja mislim da deca treba da pripadaju majci, ženi. To je ono što ja iskreno osjećam i mislim. I da se tu deca nekako najprirodnije i najbolje osjećaju. Posebno sam pogrešio što sam to rekao. Rekao sam to i u lice Siniši, ali verovatno nije trebalo to da mu kažem preko malih ekrana. Danas ne mogu da vam kažem, negde sam srećan što vidim da se sa bivšom suprugom dogovorio oko toga, te će zajednički da odgajaju decu, a nisam siguran da li sam imao pravo da tako nešto izgovorim. Ko sam ja? Pa rekao sam svoje mišljenje, ali se nadam da to nije na bilo koji način na nekog uticalo. Ja to stvarno tako mislim. A da li postoji neka vrsta mafije, to ne znam. Ako postoji bilo kakva ozbiljna sumnja za bilo šta, dajte da postoji neko krivično delo da to istražimo. Jer to bi bilo strašno. To je strašnije od svega ovoga što smo večeras govorili. Ali ti želiš da se promeni nešto u Srbiji. Očigledno da činiš sve. I verujte mi da se menja mnogo toga. Prošetajte Srbijom, otiđite malo dalje od Bubanj potoka pa ćete da vidite samo na tom putu koliko se menja. Prošetajte ulicama Beograda pa ćete da vidite. Otiđite u Niš da vidite gradilište Leonija, uskoro stiže i Cumtobel. Otiđite u Novi Sad, Delfa i Lir, uskoro dolazi Continental sa 1800 ljudi. Posle 40 godina. Otiđite do Obrenovca, Meita Street u Bariču sa 1500 ljudi. Posle 30 godina prvu pravu proizvodni veliki pogon otvoramo u Beogradu. Menja se, naravno se menja. Leto sam bio ponosan. Marić, ponoć je, a ja sutra, pored teških obaveza u Beogradu do 12 sati, moram da letim. Evo, samo da kažemo nešto. Ja sam letos u Dubrovniku pred gradskom kafanom čitao Jutarnji list iz Zagreba i na naslovnoj strani je pisao ovako. Američka firma našla je neviđene zalihe zlata u Boru. I Srbija će godišnje zarađivati 15 do 20 milijardi dolara, evra, ne znam što. Ja, iako nisam verovao u to, ja sam se osjećao ponosnim. Jer to je kao u nekoj bajci. Bez obzira što ne znamo šta je od toga istina. A ti se boriš da nekako staviš u funkciju taj rudnik Bor. Stavit ćemo. Mislim da ćemo da uradimo oko Bora. Majdanpek, rudnik, možemo da nove otkrivke otvorimo, da
radimo to nepotrebne investicije 20 do 30 miliona evra. Ono za što mi nemamo novac, to je Cerovo, Cerovo 2 pre svega i tu imamo bezbroj problema. A dakle ste pričao o nekim količinama zlata, to nije slučajno. To je bilo neko istraživanje američkih kompanija. Pa ima ih. Milomir je radio i Freeport i neke druge američke kompanije i kanadske kompanije. Sve je to u dugom štapu i one su dobile neke dozvole u ranijem periodu 2009. i 2010. godine. Ali to kad će da krene sa eksploatacijom, to sad kasni, da li 2019. 2020. koliko, tad ćemo imati koristi, naravno, ali nemojte u to da se uzdamo. Nemojte da se uzdamo da nam... Dobro je da verujemo u Boga, ali da se ne uzdamo u nešto da nam s neba pada. Neće ništa s neba da padne. Dajte da nešto uradimo, dajte da nešto napravimo. Ali s kakvom je to zavišću pisao na naslovnoj strani Hrvatskoj? Inače sam u Hrvatskoj popularan jednako koliko i njihovo državno rukovodstvo. Čak mislim da sam imao, kako oni kažu, više naslovnica nego oni. Ali govorilo se... U negativnom tonu, naravno. Da, govorilo se... Nažalost. Bili su to teške reči između Zorana Milanovića i tebe, ona... Nisu, ja ni jednu tešku reč nisam govorio. Da, on je kao šaka jada Srbije. Mi znamo šta je sve. Ja to nikada nisam rekao ni za Hrvate, ni za Hrvatsko. I govorio se da je to, eto, u žaru predizborne kampanje i da će to sve da se stabilizuje kad se formira vlada. Imali su i oni turbulentno vreme, dva puta izvori u jednoj... Evo zašto to nije lako. Ali to se nije desilo. Nastavilo se postavlja. Mi to svakako moramo da radimo. Ja mislim da je bio dobar razgovor sa Kolindom Grabar-Kitarović i važan razgovor. Sreo sam i Andreja nekoliko puta i razgovarali smo svuda, čak i u Rigi, u 2-3 navrata, na različite teme. Ali zašto to nije lako? Hrvati su sportska nacija kao i mi Srbi. Vrlo uspešni. Od nas su uvek bili uspešniji u ekonomiji i ne samo sad, i pre 100 godina su bili uspešniji od nas. Ajde, ne baš u Prvom svetskom ratu. Nije lepo da kažemo, ali u Titovoj Jugoslaviji uvek su ministri financija bili Slovenci, a mi smo se otimali da budemo glavni panduri. Dobro, malo, rušimo mit. Dobro, bili su oni 930. jači nego mi, ekonomski i tako dalje. I zašto je za Austro-Ugarske? Naravno, nije to od juče. Međutim, kao sportska nacija, oni su svoja dva velika cilja da uđu u Evropsku uniju i NATO ostvarili. Moraju da imaju nove ciljeve. Koji je novi cilj? Šta uči se u Evropsku uniju i NATO, ono što mi želimo i bankrotira. Oni se žale više nego mi. Ali onda imaju povratak na neke ciljeve koji su ranije postavljani ili one za kojim se čini da nisu završeni. I sad, da dođe Andrej u Beograd ili Kolinda dođe u Beograd. Oni su u svojoj javnosti rekli, postoje ključna pitanja, ključno pitanje su nestale osobe. Mi kažemo, saglasni smo sa tim. Kako ćete da objasnite hrvatskoj javnosti da je veći broj nestalih Srba nego Hrvata? A oni su to krili pod plaštom, ne govorimo njih dvoje, već govorimo o celoj hrvatskoj javnosti. Pošto njihovi mediji se prave neretko da ne znaju o čemu je reč. Dakle, oni govore o građanima hrvatskim. A neće da kažu da su ti hrvatski građani u stvari Srbi krajišnici u dvotrećinskom broju. Čekaj, da li oni računaju u te svoje nestale i one koji su proterali u Oluji 250.000 i 250.000 urbanih Srba koji su proterali 1991. Ne, reči o stradalim. I pola miliona koji su nestali. Reči o stradalim ljudima da se pronađe gde su stradali, kako mogu da im obeleže grobove i tako dalje. Dakle, kako mošti, kako kosti da im se premesti i tako dalje. Dakle, suština je u tome da dve trećine, gotovo dve trećine tih ljudi, 60% tih ljudi su Srbi krajišnici. Ali oni to svoje javnosti nisu rekli. Ja kada sam otišao u Zagreb, kada su počeli me pritiskaju njihovi novinari, pa ja sam rekao, pa nema problema ljudi. To i mi želimo. Pa ne znam što ste zapeli toliko, i onako je zaista više Srba nestalo, vode se kao nestale osobe nego Hrvata. Oni su odjednom, ja sam video muk. Pa mi je jedna novinarka, ma što lažete, ma što izmišljate, ja molim vas da birate reči, ali da vi znate, nisam slagao ni slovo, dakle, ne znam, 900 i 780 je Srba nestalo, a još se ne znam koliko 500 i nešto vodi Hrvata kao nestalo. Dakle, prosto, to je problem i jednih i drugih. Hajde da to rešavamo. Ali oni su svoje, kao što vidite, ja ne krijem da ima i Hrvata koji se vode kao nestalo osoba. Ima ih. Naravno da ih ima. I to je naš posao da to probamo da... Ali oni su sve vreme krili od svoje javnosti da su ovo Srbi krajišnici.
I kad im je to neko rekao, a šta sada pričamo? A o čemu sada pričamo? Da li je Vučić dobar deo onoga što smo mi potpisali deklaraciju ispunio? Pa ispunio. Jesmo li asfaltirali one ulice? Jesmo. Jesmo rešili to muzičko odeljenje u Sonti? Jesmo. Jesmo rešili, ne znam šta su još tražili za časopis Hrvatska riječ? Pa jesmo. Ali kad su blokirali, a šta ste vi ispunili u Hrvatskoj? A kad su blokirali otvaranje 26. poglavlja, oni su tražili da se vrate kulturno-umetnički predmeti Srba, znači iz srpskih manastira koji su oni, da ih ne spale. Mariću, nisu oni ništa to tražili. Oni su za 7 dana promenili svoju odluku zato što je neko drugi rekao nemojte da se igrate sa nama, a onda su rekli a to je zato što su Srbi sad konačno rešili pitanje udžbenika. Kad ćete vi da rešite? Pa vi ste u Evropskoj uniji, kad ćete da rešite to pitanje udžbenika? Kad će svi Srbi moći na ćiriličkom pismu dobiju svoj udžbenik? Kad će Srbi moći da kupe Beogradsku politiku ili Beogradske novosti u Donjem Lapcu svako jutro? Kao što danas ne mogu. A da ne pričamo o mnogim drugim stvarima. Tako da prosto to ne odslikava realnost. Opet da pričam o onom odrazu, o gledalu, kao što sam govorio za neke druge. A mi sve jedno moramo sa njima da imamo dobre odnose i želimo da imamo. I želimo da imamo. I veliku je stvar, meni činila Vesna Prčić, naterala me da počnem da razmišljam gde sam pogrešio, a ta žena je, makar ona sama bila, primetila da sam nešto radio na približavanju nas i Hrvata. I tu sam radio uvek više da mi neko ne bi rekao to je zato što je tvoja porodica stradala od Hrvata i tako dalje. Uvek sam gledao da sebe umirim, da do 500 izbora im ne do 10 pre nego što bih bilo što rekao na bilo koji način, zašto su nam važni dobri odnosi sa Hrvatskom. Kao i sa svim drugim zemljama u regionu. Ali da bih stigao ja do kancelarke Merkel, pa ne može, da ne trebamo do jedan. Moraš odmora sa Angelu Merkel da budeš, sutra putuješ. Evo ovde su naši proizvodni. A pravo iz Berlina idem za Sarajevo. Eto, uzbudljivo. Ali evo, moramo... Šta je to uzbudljivo? Pošto moramo i da reklamiramo ovde ljude, Vice Light, to je... Posle dužeg vremena se i kod nas proizvodi sijalica. To nisu sijalice samo iz uvoza. Ugrinovci pored Surčina. Onda Tonus hleb bez brašna. Gde su Ugrinovci? Ugrinovci su u Surčinu, tu negde. Dobanovci pripadaju Surčinu. A Ugrinovci su s druge strane. Tamo se proizvodi led svetlo, onda Trivuk, znači jedna industrija suhomesnata, to su ti krajišnici koji su prebegli ovde. I oni su vredni ljudi i koji ovde pokušavaju i rade. Samo ja ne smijem da dobijem bilo šta od toga na poklon, tako da kupit ću sve. Dobro, ali smeš od rubina vronski šampanj. Mnogo lepo izgleda. Da li smeš da... Probao sam i vrlo je pristojan, a ne mogu da dobijem na poklon. Znači, ne, pa ne, ovo su manji, smeš, ovo Vitalovo ulje, to košta 100 dinara. 150. 165 godina tradicije. Mi ovde imamo... Kad vi, Mareće, budete uzeli pa popijete litar ulja, uzet ću i ja. Dobro, pa ne znam. Ja sam još ono čovjek starog kova, ono, mast i hleb, aleva, paprika i Bog da te vidi. Evo ovde imamo... Mene narod mnogo plaća, imam za ulje. Imaš, evo. Imam i za mnogo ulje. Ali mi govorimo da nisu sve strane banke u Srbiji. Ima Poštanska štedionica, koja je odlična banka i koja penzionerima čak isplaćuje i penzije i pre nego što dođe do speće i uspeva da napravi jednu mrežu filijala po Srbiji, da stigne do svakog mesta u Srbiji i gde nema nekog velikog biznisa, da bude na usluzi građanima. Ali to je Srbija koja se menja i koja uspeva. Nadam se da će biti još uspešniji. Ali eto, za večeras toliko, ovo je bila Ćirilica i ne sme da čeka Angela Merkel. Ani Parović, hvala. Ani Parović.